the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Ćao Zlatiću. Ćao to. Ok, evo nas. Pa, sa par dana zakašnjenja, ali i dalje držimo ritam. Zdravstveni neki problemi, događa se, ali držimo ritam. Držimo ritam. Ok, samo možda ovih par dana što kasimo, opet je drastično povećalo stvari da se dešavanja, pogotovo u posljednjih nekoliko dana kao luda razvijaju i onda čovjek već zaboravio što je bilo pre dve nedelje, pa bi ja nekako pokušao hronološki da krenemo sa stvarima o kojima smo pričali na zvojica pre emisije i koji je ovako sad kad razmišljamo o njima kao da su se desila ne znam kad, a zapravo su se desila relativno blizu pre samo par nedelja. A krenuo bih sa onim što smo pominjali više puta u našoj emisiji, vezano za odnos ovdašnje vladajuće klase kompradorske prema nama kao društvu, našoj industriji i svemu ostalom i na kraju krajeva kao prema našoj tradiciji, kulturi i tako dalje. Generalštab koji se nalazi u Beogradu, već smo ranije pričali o tome da su Trumpovom zetu namenili taj prostor, da je taj prostor po sebi fascinantan spomenik kulture, da on reprodukuje pokušava da na neki način oponaša jedno od najvećih partizanskih bitki i da je njegova vrednost mnogo veća od toga što je operativno bio prostor generalštaba, već ima i tu jednu, da kažemo, i kulturnu istorijsku vrednost. I više puta smo pričali o tome da je to pitanje kako će se sad to rešiti, jer to je spomenik kulture, šta će se raditi, kako će da zaobiđu to i naravno kao što obično biva u državama, a to je da čista sila je u pitanju, vlada je donela odluku kojom generalštab, da bi se omogućila cela ta privatizacija i pretvaranje u ruglo neko kazino neki i tako dalje, je donela odluku, dakle, vlada da se ukida status kulturnog dobra. E sad, to je po sebi skandal, kako bih rekao, problem je u tome što se toliko skandala dešava da ljudi umiru i ginu i tako dalje, pa onda ova pitanja su manje možda uočljiva ili ljudi kažu pa dobro, ajde, pored svega što se dešava i to je neka manja stvar, jel? Ono što je zanimljivo je da je Zavod za zaštitu kulturnih spomenika republički izneo stav da nije ispoštovana procedura koja postoji da bi se neki prostor, da bi izgubio svojstvo kulturnog dobra. Ništa od stvari koje su njega kvalifikovale za to da bude kulturno dobro nisu se promenile u međuvremenu od kada je on proglašen za to. I to je, da se razumemo, formalno urađeno nešto sredinom ranih 2000-ih, tipa 2006-2007 je dobio taj status. Nije to nešto od ne znam nija kad. Nije od uvek bilo, da. Vlada je ukinula to, zavod je držao se svoje struke, to je inače mantra liberala o tome da struka treba da se pita i tako dalje, struka je iznela stav da je to urađeno na način koji nije u skladu sa procedurama i onda je bija uletela tamo, dakle, bija je uletela, krenula da ispituje ljude, da se vrši pritisak, neki ljudi su dali ostavke i to je, ja mislim, onako na najbolji način opcrtano kako će se na periferiji kapitalizma stvari dalje razvijati, a i generalno. Znači, jednostavno, sila Boga ne moli, ljudi koji polažu nade u zakonsku zaštitu, u stvari koje su se nekad podrazumevale kao nešto najnormalnije ili da je i sama ideja da se to pretvori u kazino je da si nekoga pitao pre par godina šta misliš o tome, naravno da bi ljudi bili zgroženi. Takve stvari ne predstavljaju nikakvu prepreku u ovom sistemu, oni će donositi odluke koje njima odgovaraju, odnosno još gore nisu čak ni odluke koje njima odgovaraju, nego odluke koje odgovaraju njihovim imperialnim vlastodržcima, koji od njih onda traže taj neki operacionalizaciju na nivou prakse, kako ćemo, ajmo, znači da bi se ovo radilo mora se skinite i
snosite posledice. Možda samo da objasnim ono što si rekao, da je to ta zgrada je, rekao si, oponašala bitku iz Drugog svjetskog rata. Zgrada je bila to koncipirana i izgrađena da simbolizuje kanjon s utjeske. Da. I ne čuje se to, nažalost, mnogo ovih dana ni ovim odbranama zbog čega treba da ima status spomenika, pa možda da napomenemo, znači da se rat prvo, jel da je to jedan od kapitalnih Dobrovićevih radova, objekata, ono jednog od najvećih arhitekata koje smo imali u tom SFRJ periodu, čovjek koji je dosta zaslužan i za koncept Novog Beograda, radio je dosta i na tome, ima nažalost dosta njegovih projekata i zamisli koje nikad nisu ni realizovane, terazijska terasa, kad čovjek vidi crtež, mnogo bi lepše sve to izgledalo da je bilo prilike i sredstava da se te njegove zamisli realizuju. Ova je realizovana, znači taj kanjon s utjeske u Nemanjinoj ulici, i to je jedan od razloga zbog čega je to kulturno dobro, mimo naravno činjenice da nakon bombardovanja to je takođe i spomenik bombardovanju Srbije, odnosno meni kad dođu stranci u Beograd, ja jako često sam imao praksu da ih vodim da vide srušene zgrade, odnosno pre svega generalštab, jer ona je vrlo rečito govore o periodu bombardovanja. Jeste, i dosta i podseća na to, dosta govori i našim ljudima. Mislim da Beograđani su takođe bili vezani za generalštab i u tom smislu, ukoliko, za trenutak kažemo da je u redu ako neko baš nije vezan za taj objekat u smislu što je to remek delo moderne arhitekture i što je simbolizuje kanjon s utjeske dok pre nego što je bombardovan, dok je bio ono u svom sjaju i lepoti, dok smo mogli da ga vidimo, ali su ljudi bili vezani dosta za taj objekat jer je na neki način spomenik NATO bombardovanju Srbije. Sad oba ta aspekta smo zapravo izgubili. Čisto sam mislio da je važno da podsjetimo na ovo i da se razumemo, kako je to bilo zamišljeno. Tu možda i je dobar primer da razumemo šta je jedna od uloga antikomunističke propagande vladajuće klase već decenijama ovde propagiraju, pa da se neko ne bi mnogo bunio. Zato služi ona Volina Šapić kad priča o partizanima, Titu i tako dalje, zato služe svi ovi degenerici četnički koji to pričaju, da čovjek se ne bi mnogo pitao i rekao, pa dobro, nije strašno, ajde sad to s utjeska, to je bila neka bitka neka davno, nije to sad toliko bitno, što ne bi dali Kušneru da tu napravi kazino. Pa ne bi dali zato što je nama Sutjeska bitna, zato što su partizani bitni, zato što je sećanje na bombardovanje bitno. Ajde vidimo koliko njima, koji se takođe predstavljaju kao patriote nekakvog to suverenističko antizapadnog opredeljenja, koliko im zapravo znači i spomenik NATO bombardovanju. Jednako koliko i još jedan od dokaza koliko desnica je zapravo uvek proimperialistička i ako neko gaji bilo kakve antiimperialističke stavove, on može da računa na to da će oni biti artikulisani isključivo od strane radikalne levice. Sve ostale političke linije su tu na liniji imperializma i uradit će sve što treba za interese svojih imperialnih gospodara, pa čak i na tom nekom simboličkom nivou, neku našu istoriju vrednu i slobodarsku će da bace na... Da li biste 2012. godine, kad ste s pravom glasali ne za ove, nego protiv Tadićevog režima, da li bi vam palo na pamet da će generalštab u kazino da pretvori ne Tadićev režim, nego ovaj? Eto, da. Tako da, eto, to je nešto onako ružno čime bi krenuo. I onda ima jedna ružna, ali istovremeno i lepa stvar. Pričali smo o Kostiću u prethodnoj emisiji, on nam je bio i lik za 5 minuta klasne mržnje. Od onda se desila njegova sahrana.
jer on je baš umro nešto bio oko emitovanja naše emisije. I na toj sahrani je prodefilovao stvarno plejada najgorih ljudi koje može da zamisliš u ovoj zemlji. I tu vredi to, kako bih rekao, ja sam napravio neki manji spisak na osnovu medijskih eto čisto da vidimo koja su to sve imena. Nećemo moći da dužimo, jednostavno mislim da ona govore više manje za sebe. Počet ćemo naravno od Miškovića, ostaje Mijajlović, Željko Mitrović, bivši ministar Tomislav Momirović, za koga se tvrdi da je trenutno u bekstvu. Rasim Ljajić, jer sve što se dešava ima i Rasima Ljajića sa sobom. Obavezno. Vučelić, naravno, Milomir Marić, naravno, Nenad Čanak, Čeda Jovanović koji se pojavio na najbolji mogući način u nekim koalicijama, pa je to izazvalo oduševljenje i kao, jeli, nadu da će i on... Koliko mu je stalo da koliko bude mu je stalo, ali izazvalo i nadu da će on biti sledeće pitanje. Ne? Znači, sad, bili su i neki nebitni pajaci, ono, Željko Joksimović, Aca Pejović, tako neki pevači, ali je bio i Predrag Mijatović i Ružica Đinđić. Tako da, eto, to su ljudi koji su došli da se poklone čoveku koji je deo sunovrata ovog društva, pljačke i bede u koje je zavijeno čitavo društvo. To su ljudi koji oni svi zajedno s njim, da. I oni svi zajedno s njim, dakle, čine jedan sjajan... Jednu elitu našeg društva. Sada ne bih, kažem, dužio oko ovoga, čisto je bizarnost što su svi bili na istom mestu. I ove fotografije što ćemo da vidimo, svih njih, kažem, govore dosta o tome. Bilo je još nekoliko tema vezanih za nešto što se dešavalo kod nas. Ti si mi lepo ukazao kad smo pripremali emisiju. Šta se dešava sa cenama proizvoda u maloprodaji? To je vest koja nije vest i na koju treba stalno povremeno da podsjećamo. Znači, jedna od stvari koja se dogodila između dve naše emisije, odnosno od kako smo poslednji put o tome razgovarali, a to je da cene osnovnih životnih namirnica u maloprodaji nisu pale. Dakle, od borbe koju država vodi protiv monopola ovih velikih lanaca u maloprodaji, mi još uvek ne vidimo nikakav efekat. A čuli smo na sva zvona šta se dešavalo, kako je država reagovala? Antimonopolska komisija reagovala, pa tužilaštvo reagovalo, sve to dignuto na jedan mnogo ozbiljniji nivo od kao nekog običnog rada antimonopolske komisije, to sa uključivanjem tužilaštva. Lanci su namještali cene, to je znači stvar... Marža 30%, čoveče, to je zaista skandal. E sad, o tome svemu, naravno, pre svega treba da to je kao to što oni rade, da kažemo, ajde, baš je lepo što to radite, lepo je što sistem radi, kažu kao važno je da sistem radi, evo sistem radi. Znači, drugo, sistem ne može da radi, osim da reaguje preko antimonopolske komisije i da se uključi tužilaštvo ukoliko je stvar utoliko ozbiljnija da tu ima i elemenata krivičnog dela. Samo što taj sistem očigledno ne radi za nas, on radi za nekog drugog i on se bavi nečim drugim. Ti si negde i naznačio, pratit ćemo naravno šta će sve biti rezultati toga, čisto možda da primetimo, propustili smo ono prošli put, pa možda da skrenemo pažnju ljudima da od ovih velikih svima nama poznatih lanaca Lidl jedini nije deo istrage i deo ove tužilačke istrage i rada antimonopolske komisije u tom protiv oligopola. Lidl nije jedan od njih. Vidjet ćemo prosto šta to znači, ajde pratit ćemo, ali mislim da je važno da stalno skrećemo pažnju i da ljudi obrate pažnju svaki put kad čuju da se nešto radi vezano za to, da to mere rezultatima. Znači, ono što bi trebalo da bude cilj, antimonopolska komisija ne postoji da bi cepala one ogromne kazne i različite takse koje razrezuje ljudima i koje onda idu u njihov budžet i da budu preplaćeni eksperti. Mislim, to sve stravično košta, imati taj sistem, to nas užasno košta, ali to je nešto što treba da ima za cilj našu dobrobit, odnosno nas kao potrošača, ajde da kažemo, ta neka potrošačka dimenzija radničke klase, da može
fer i podnošljivo da živi. Ajde da kažemo makar po tim, sad da pričamo samo po onome šta je liberalna koncepcija, da jeste, da im ne stavljamo ovaj, naše reči u usta, nego da ih držimo za njihove reči, znači zbog čega su oni napravljeni. Pratit ćemo, ali kažem, za sad ono što možemo da primetimo, očigledno ne zbog nas. Naravno, nećemo da se pravimo naivni, ta komisija je udavljena u kolevci praktično još 2007. godine kad je ovaj jedan njen sastav pokušavao da se izbori protiv C-marketa i pretvorena je ovo što je danas, mislim na komisiju, ali i pored toga mislim da treba da razmišljamo o samom konceptu i da sad se neka čuda dese i da se super savesni ljudi postave u antimonopolsku komisiju, šta brate, teško da bi efekti bili mnogo drugačiji od ovoga što vidimo sada. A to je da najviše što možemo da očekujemo je da će neki ljudi biti kažnjeni, možda će neki završiti i na robi, ja lično ne verujem, ali ajde da kažemo tužilaštvo nešto radi. Pa da, ali mislim da je važno da kad razgovaramo o tome da zamišljamo najbolji scenario. Da, najbolji scenario su drakonske kazne za učesnike u oligopolu, eventualno nekakva robica ili nešto već šta tužilaštvo. I to je to. Za nas, nula poena. Znači, njihove kazne i sve to. I to negde mislim da ćemo i u temi se vraćati na ovo pitanje šta je zapravo prava priroda tog sistema za koji negde kod nas i u vlasti i u liberalnoj opoziciji postoje neko jedinstvo razmišljanja, samo da sistem proradi, da ne bude korupcije i da sistem proradi. Ovo je sistem koji radi, ovo što sad vidimo, znači radi antimonopolska komisija, crče od posla i tužilaštvo se uključilo, svi oni nešto radi. Isto kao što čisto poređenje radi, mislim da skoro sam imao neki razgovor pa se ispostavilo da je to negde ljudima ilustrativno, ako ne mogu tačno da uhvate, pošto ne slušamo o antimonopolskoj komisiji baš svaki dan, možda ilustrativno poređenje sa nečim sa čim ljudi, naročito koji se bave bilo kakvim društveno-političkim radom, imaju dosta iskustva sa ovom nesrećom od, kako se beš, poverenik za informacije od javnog značaja, od koga možete da dobijete šta? Možete mu podnesete zahtev, ako ovi ne odgovore, znači ako ja ne dobijem tu informaciju koja mi treba, koja mi je važna za neki društveno-politički rad, on će njih da kazni i te pare idu u budžet. Ja na kraju to neću da dobijem, nego ću morati da se sudim sa njima, što opet košta, što nam je opet poskupelo. Znači, i tako besmislene sisteme imamo u svakoj od tih antikorupcijskih skalamerija koje su napravljene da nas kao čuvaju od nečega, ovi da nam obezbeđuju javnost, ovi da nas štite od monopola, i to je prosto jedan princip koji vidiš gde god da odeš, pričat ćemo malo više naravno i vezano za institucije koje se danas bave ovom tragedijom koja se desila u Novom Sadu. Da. Jeste. Lepo si tu primetio da ovo zapravo nije vest da se nešto desilo, već da se ništa nije desilo. I da obratimo pažnju da se to ne dešava. Upravo to, dakle, i treba da podsjećamo na to. Jer jednostavno toliko stvari se dešava, ljudi zaborave vrlo brzo obećanja koje postoje, ali te stvari, pogotovo koje su tako bitne za najšire slojeve, treba permanentno ponavljati da bi prirodu sistema bolje ilustrovali. Kad smo kod toga, pokušao je u jednom trenutku, ja verujem da će taj pokušaj se ponoviti nešto kasnije, Vučić i vlada su hteli da uvedu zakon vezan za liberalizaciju pozicije univerziteta u Srbiji, odnosno želeli su da otvore prostor da se strani univerziteti počnu da otvaraju svoje predstavništvo ovde, da imaju univerzitete u Srbiji. I sad ono što je meni tu interesantno je zapravo, naravno to je kriminalan proces, ceo proces liberalizacije je kriminalan, naravno treba se suprotstaviti odmah bilo čemu takvom, ali šta je meni tu palo u oči? Meni je palo u oči to da su profesori koji, i to ne sad bilo koji profesori, nego profesori koji su u svojoj javnoj karijeri poslednjih 25 godina i više se bavili idejama potrebe liberalizacije svega. Danica Popović je, na primjer, ustala protiv liberalizacije univerziteta. Dakle, ljudi čija je politička linija koju prezentuju privatizacija i liberalizacija svakog tržišta. Jeste, jer smo neradnici i ništa ne znamo i to će da nas konkurencija nate rade, konkurencija će da napravi, jeste. U trenutku kada njihova radna mesta
dolaze njihova, u situaciju... Njihova državna radna mesta. Da, njihova državna radna mesta dolaze u situaciju da budu izloženi istim tim procesima. Mm-hmm. Oni kažu, a pa nemojte, molim vas, to je strašna stvar. Ja se sećam, meni je Zec, profesor na ekonomiji, na sociologiji 5. oktobra pričao kako treba otpustiti 50% radnika svih. Znači, to je zvanična linija snija tih fakulteta. Znate šta predaju na sociologiji, na ekonomiji Ognjen Radojević i ostali ljubitelji opozicionih medija? Kakvi su stavovi vezani za liberalizaciju koji nam akademski ekonomist ti prodaju. E, a onda kada dođe maca na njihova vratanca, onda oni kreću da nas pričaju o tome kako je to strašno, tu se onda digla dreka, povučen je taj predlog, da. Vučić kaže kako će on pokušavati da ga vrati, to je sad već pitanje, ja verujem da će svakako u jednom trenutku pokušavati da ga vrati, da se dovede još nekih stranih univerziteta, verovatno tu postoje neki dilovi koji su već napravljeni pa ih treba operacionalizovati, ali taj nivo licemerja je zapravo ono što mene najviše iritira, jer, kako bih rekao, naravno da se podrazumeva da se treba tome suprotstaviti. Ne, predlog je svakako skandalozan, to između ostalog to predviđa da mi subvencionišemo studiranje na stranim fakultetima. Znači, stvarno, mi kao država, znači, ista država koja je merama štednje devastirala potpuno javne ustanove koje su nam potrebne, od bolnica preko Centra za socijalni rad, završiš sa univerzitetom, gde god se okreneš, nema veze, sad odjednom subvencioniše studiranje na stranim univerzitetima, to je naravno skandal, ali je takođe jednako važno to o čemu govoriš. Znači, ljude koje smo slušali na koji način se odnose prema svima onima koji su prethodno pokušavali da skrenu pažnju na to da privatizacija nije baš najpametnija stvar, nije baš najpametniji put koji smo izabrali, uvek su bili optuživani, a to je zato što vi mislite samo o svojim radnim mestima, vi se bavite samo, vi to radite iz nekih sebičnih razloga, a ne zato što vam je do javnog interesa. Kad bi vam bilo do javnog interesa, vi biste zapravo videli da je privatizacija i konkurencija super stvar. Sada kada njih neko suočava sa konkurencijom, znači to se apsolutno istim jezikom kao sad, ajde, zakopaj, nađi, probaj da nađeš kako su ljudi, ne znam, iz 1. maja u Pirotu govorili o istovremeno, naravno, i o svojoj poziciji i istovremeno o tome šta će to značiti za društvo. Naći ćeš verovatno da istim jezikom su govorili o to, i o svom položaju i o javnom interesu i o društvenom interesu istovremeno. Sada svi ovi koji su ih napadali, koji su onda vodili kampanju protiv tih ljudi kao zlikovaca pričava. Pritom da ne znam da li treba uopšte da pominjemo ono što je tu stalno bilo licemerno, a to je da su ovde najveći zagovornici privatizacije i te konkurencije shvaćene u onom najsvirepijem smislu, da treba se okrećimo jedni protiv drugih, konkurencije u smislu ekstremnog karijerizma, da su to sve bili ljudi koji nikad ništa u biznisu nisu radili i nikad ništa nisu radili ni na kakvom tržištu, nego su radili u javnim ustanovama. Ono što su radili zapravo, mislim, nikad nisu radili na tržištu, u smislu na tom tržištu rada za koje su pričali da je raj, da je blagotvorno za nas, osim što su naravno, zato što su na tim pozicijama na univerzitetu mogli da budu po kojekakvim upravnim odborima banaka, znači da uvećavaju svoje privilegije zato što već imaju to super zaštićeno mesto, to su ljudi koji su najviše pričali, oko ljudi koji nikad konkurenciju nisu videli u životu, koji nemaju pojma šta to znači. I sad kad je došlo do njih... Na državnom budžetu sedeli i to je to. To će, da se razumemo, u jednom trenutku, ja verujem da će oni to pokušati da sprovedu opet vlast. Sigurno, da, u nekom drugom naletu. Tu će se onda treba obratiti pažnju kad govorimo o tome. Pominjali smo primer Soroševog univerziteta u Mađarskoj u nekom prethodnih emisija. Tu treba obratiti pažnju kako će se regulisati to pitanje. Čisto mala digresija, ali mislim da je vezano da nekako naši gledalci zapamti taj moment. Prilikom izbacivanja Soroševog univerziteta iz Mađarske, Orban je postavio sledeći zahtev. Zahtev je bio da neki strani univerzitet koji dolazi u Mađarsku mora da ima u zemlji u kojoj se nalazi kampus. Znači, ne može da bude univerzitet koji je registrovan kao univerzitet u nekoj garaži
u Americi, a onda ima kampus samo u Budimpešti, na primjer. Kao što je bio slučaj sa Central Eastern European University, koji je sada jadan proteran i nalazi se u Beču. Treba obratiti pažnju kako će izgledati zakonska regulativa kada bude došlo do toga, koja će to definisati, da li će Vučić u tom smislu biti liberalni, što mene ne bi čudilo od Orbana, pa dati da bilo ko može da otvara ovdje ili tako nešto. Svakako se tome treba suprotstaviti, ali opet, obratimo pažnju i na ove licemere koji o tome pričaju. Dakle, to je stvar. Ok, to je što se tiče, ajde kažemo, naše zemlje, nekih stvari. Biće možda još jedna stvar kasnije koju ćemo pomenuti lokalno, ali ajmo da krenemo malo regionalno. Izbori su bili u Rumuniji. Da, izbori su bili predsjednički i parlamentarni, i predsjednički su mnogo interesantniji, zato što na njima se pojavio ovaj kandidat koji nije izašao na parlamentarni izbor, pa nema partiju, izašao je samo kao predsjednički kandidat. Rumunija ima taj neki predsjednički sistem koji je donekle nalik našem, ali sa realno mnogo manjom ulogom predsjednika ukoliko se nađe u situaciji da u isto vreme njegova partija ne drži izvršnu vlast. Onda predsjednik je neko koga onda ovi koji drže izvršnu vlast zapravo mogu poprilično da ga marginalizuju. I to je jasno naravno i ovim partijama koje su pošizele zbog njegovog uspeha u prvom krugu. Dakle samo ono što bi da znali, dakle, kažemo da je u prvom krugu, dakle, pobedio tip koji je neki bivši fašista. Dakle, on je imao neke svoje, u ranijem periodu neke pro Gvozdena garda iz stavove i tako dalje. I koji je vremenom evoluirao do klasičnog, dakle, Orban / Trump vrste tipa, koji je antiratno orijentisan. I to je ono što je najvažnije. Znači, Kalin Đorđevsku se zove čovek, jest ima tačno tu istoriju, čak je bilo, to je relativno skoro se desilo to njegovo ključno cepanje sa tom strukturom, sa tom partijom iz koje potiče, koja jeste makar u tom revizionističkom smislu jeste možemo u tom smislu da kažemo da jeste fašistička partija zato što se stvarno pozivaju na Gvozdenu gardu, na Kodranua. Glavni financijer im je vlasnik Steaue, fudbalskog kluba, koji ima porodično poreklo, znači dede verovatnije nego roditelji, su mu bili pripadnici Gvozdene garde, dosta je govorio o tome i sam je gurao da partijska linija bude takva. Kalin Đorđevsku se negde iz različitih razloga odvojio, da ne ulazimo sad mnogo u te detalje, odvojio se te partije, mada je i partija izašla na predsjedničke izbore, izašao i on, i oni zajedno imaju oko 37% su zajedno dobili u prvom krugu, s tim što samo Kalin Đorđevsku ide u drugi krug, njegov bivši kompanjon partijski ne ide jer nije prošao. U drugi krug je prošla desnica, ali to je ova, da kažemo, proevropska rumunska desnica. Njihova kandidatkinja je prošla u drugi krug. Treći je socijaldemokrata, ali tu desnicu i socijaldemokrate treba posmatrati kao jedno, to su te pro-NATO, pro-euro, pro-NATO partije, i oni će svakako kao jedan blok pokušati u drugom krugu da pobede Đorđevsku. A ono što je bilo stvarno zanimljivo gledati na izbornu noć, a to je koliko javna debata u Rumuniji izgleda američki. Mi smo gledali, moja supruga je Rumunka, pa mi je dosta prevodila od onoga što smo mogli da pratimo na izbornu noć. Gledali smo rumunski CNN. Namjerno smo gledali rumunski CNN da vidimo kako njima izgleda sve to što se događa. To je bilo stvarno neverovatno gledati koliko to liči na onu američku liberalnu klasu u kojoj sede ljudi koji apsolutno nemaju pojma gde žive, i nije mi jasno koliko i zašto ih narod mrzi. Znači, u jednom trenutku voditelj, pošto to je tako nekakav panel nekih pametnjakovića koji komentarišu rezultate kako rezultati stižu, i publika je u studiju. Evo, voditelj koja je u jednom trenutku ustala i krenula sa mikrofonom da pita ljude u studiju: jeste vi nekad čuli ko je ovaj Kalin Đorđevsku? Zato što je on vodio kampanju skoro isključivo na TikToku, i on je potpuno mimo mainstream medija rumunskih uspeo da postane
najjači u prvom krugu sa dobrim izgledima da pobedi u drugom, a da za mainstream medije nije postao. I zato što nije postao za mainstream medije, zato što su ga oni ignorisali. Sada ova voditeljka misli da je pametno da ide da pita ljude, a jeste vi nekad čuli za ovog lika, dok istovremeno iza nje idu brojke kako je taj lik dobija izbore. Kao, možda ne bi trebalo to da pričaš, to govori koliko ti nemaš pojma gde živiš, a ne da je sad to smešno, kao vidiš šta se događa, ko je ikad čuo za ovog lika, ovog lika koji upravo pobeđuje. I pa to kad si pomenuo TikTok, dakle, ono što je bitno sad naglasiti, znači, održani su predsjednički izbori, koji će ići u drugi krug, ide dotični izbori u prvo mesto. Sad pre neki dan su bukvalno održani, u odnosu na trenutak kad bude se emitovala naša emisija, su održali parlamentarni i socijaldemokrate tu vode, ali ove različite desničarske sve zajedno imaju više glasova. Ali šta se desilo? Ali to će svejedno biti sve pro NATO. Da. To treba posmatrati kao blok, tako da na parlamentarnim se ne događa u tom smislu ništa zanimljivo. Ali šta je zapravo zanimljivo vezano za izbor ovog tipa? Đurđevsko je da je Vrhovni sud Rumunije naložio ponovno prebrojavanje glasova. Zbog njegove pobjede u prvom krugu. Jasno. I navelo se kao jedan od bojazni koje su postojale je nelegalna velika vidljivost na TikToku. To je razlog, znači, kako bi rekli, postoji naravno priča o uticaju Rusa na izbore, znači sve one najklasičnije stvari kao Trump kad je pobedio u Americi svojevremeno, da su to se Rusi mešali i tako dalje, a ovde se sad uključuje i TikTok, i zato što je ovaj bio vrlo vidljiv na TikToku, to je povod To je povod za sud da ponovo prebrojeva glasove. To je znači vrhunac. Jeste. Skandalozno to taj dokle lofer otišao. Da, to, kao, mislim, to prvo nije, nema, apsurdna je da prebrojavanjem glasova, da to šta se događalo u kampanji uopšte može da ti bude razlog za prebrojavanje glasova, to nema nikakvog smisla. Ali da, potpuna konsolidacija tog liberalnog, navodno prodemokratskog, pro institucije, pro vladavina prava evroatlantskog poretka, kako se konsoliduju od trenutka kad građani ne glasaju onako kako njim odgovara. Misle, sve je u redu dok glasaš za njih. Sve imaćeš sve, glasaš, svu demokratiju. Onda se otvaraju vrata za ponovno prebrojavanja, različite ono komisije, istrage i tako dalje, i tako dalje. I to govori koliko je sistem nestabilan. Koliko ne može da funkcioniše i to ćemo vidjeti u ovim kasnim stvarima o kojima ćemo pričati. Da, ali dobro si ono primetio, samo da naglasimo još jednom. Znači, jedino zapravo što je distinktivno za Kalina Đorđevskova je to što je protiv rata. Isključivo. Program mu nije bog zna kakav. Ništa, ne. On je čak ima, zabavna stvar se desila, mislim isto važno zbog duha vremena napomenuti da on i ovaj njegov bivši partijski pajtaš sa kojim se razdvojio su imali bukvalno identičan politički program, bukvalno isti. Ono oko čega su se građani opredeljivali je bilo da li verujem da će ovaj lik to da sprovede ili da će ovaj... Znači, oni nakon što su se pocepali su zadržali isti program iz vremena dok su bili zajedno. To je neki taj suverenistički program, zove se voda, energija, hrana, i to je sad da ta zemlja treba da bude suverena u tom pogledu, i ne treba nekako zajednički da se bavi, povezano da se bavi tim osnovnim potrebama građana na susu. Italiji, jeste, ali identičan tekst su zadržali, samo je onda, i ono što ga jeste odvojilo jeste antiratna pozicija. I to je ono što jeste apsolutno izazvalo histeriju. Jer da se razumemo, niko nije lud da ide u rat, Rumunima grade ogromnu NATO bazu, kako bih rekao, niko sa malo mozga ne želi da bude ono topovsko meso. I ta reakcija ljudi je zapravo potpuno logična. I isto mislim da skrenemo pažnju, što mislim da je dobro, da su socijalisti takođe podržali i podržali Đorđeskoa, i dobro, on naravno nema svoju partiju, pa nisu mogli da ga podrže na parlamentarnim izborima, ali mislim da je
pametna odluka koja je, koliko sam ja razumeo, naišla na neke osude na zapadnoj levici. Aha. U smislu kako možete za nekoga koji je profašista. Ali mislim da o tome treba razmišljati. Mislim da je apsolutno pohvalno što su napravili taj korak, zato što suverenisti su, sad da pričamo samo o Rumuniji, ali mada mislim da se ne radi tu samo o Rumuniji, taj neki konzervativni suverenizam, taj koncept je apsorbovao dosta i od ideja i od ljudi kojima je bliska rumunska socijalistička istorija. Da, da, da. Znači da mi ne zaboravimo da je Rumunija jedina zemlja u istoriji koja je uspela da otplati dug prema MMF-u i da se oslobodi njihovog jarma 88. godine, neposredno pre nego što će bračni par Čaušesku da bude ubijen bez suđenja. I ja sam ono zagovornik one, ja sam iz one škole mišljenja koje misle da su te dve stvari povezane. Ali i onda mislim da je apsolutno dobra odluka da se onda ide u susret tome što oni građani Rumunije koji još uvek nisu ono potpuno zablesavljeni antikomunističkom histerijom kojim se prodaje poslednjih 2,5 decenije, da vide to u nekome kao što je Đurđescu suverenista. Da, da, i mislim da, da. Da apsolutno treba logično su stali iz treba razumeti to kao prioritet i da ne treba padati na one fore kako možete sa fašistom, što će sada naravno socijaldemokrati apsolutno da pokušavati da mobilišu ljude u nekakav antifašistički front protiv. To je Rumunija, e sad, nije odmah naš region, ali na neki način zbog sličnosti situacije, više puta smo pričali o Gruziji, koja, kako bih rekao, nije u našem regionu, ali je toliko često vidimo neke paralele sa stvarima koje se dešavaju kod nas i čini se da mogu se neke pouke izvući. U Gruziji traju veliki protesti, opet izolovani na gradove, jer je opozicija pre svega orijentisana na glavni grad. I sad ti protesti imaju svoju kako bih rekao, nasilnu dimenziju. Sa jedne strane demonstranti bacaju neke petarde, vatromete i tako dalje na policiju. Policija ih vodenim topovima rasteruje. Određeni broj ljudi je uhapšen, nekoliko stotina ljudi je uhapšeno nekoliko dana za redom. Određeni broj policajaca je povređen. Sve to je inicirano time što je vlada najavila da će zamrznuti na određeni period svoje pregovore o pristupanju Evropskoj uniji. Koliko vidim, trenutno ovi iz gruzijskog sna, vladajuće stranke, polako popuštaju oko toga i kažu da nisu dobro shvaćeni. Pitanje je šta će biti od svega toga. Ono što je meni fascinantno je kako zapadni mediji izveštavaju o tome. Pazi, to je znači tuča demonstranata i policije sa vodenim topovima. Znači, to je nešto što smo videli ih koliko puta kod nas, u Parizu, u Londonu, u Berlinu, gde god ti padne na pamet. Mediji su naravno u situacijama kada Macron, na primer, mlati demonstrante, razbija im glave ne samo vodenim topovima, nego i pendrecima, gumenim mecima i tako dalje. To se tretira kao uspostavljanje reda, rulje koje treba kontrolisati i tako dalje. Ovde se već priča o tome da su ugrožena sva ljudska prava, da je ovo najrepresivniji režim u istoriji. Sve vreme se kao afirmativno prikazuje to što opozicija ove na vlasti i protiv onih koji demonstrira uzvikuje Rusi, taj neki antiruski rasizam je tu dominantan, a podsjetimo, i to smo pričali u jednoj od prethodnih emisija kad su rezultati izbora bili gotovi, znači ti što su na vlasti tamo, taj gruzijski san, oni samo neće rat. Da. Dakle, oni u svom programu, oni u svom ustavu imaju evroatlantske integracije, znači to uopšte nije sporno, sporno je da neće ljudi da se uđe u rat.
a ovi divljaci, ne mislim da su divljaci zbog toga što učestvuju na demonstracijama, da, nego zato što su za priključenje najkrvarijem imperialističkom bloku, bi želeli valjda da se rat sad proširi i na Gruziju. Tako da to je onako jedna mračna situacija koju treba pratiti i videti kako će se razvijeti, i vidim da je situacija takva da, na primjer, ljude sa levice tamo, koji neke od njih smo upoznali, aha, u Beogradu na antiratnoj konferenciji koja je organizovana i tako dalje, su izloženi pritiscima raznih levih liberala koji smatraju da ti sad, ukoliko nestaneš u front sa njima protiv ove vlasti, ti si zapravo za ovu vlast. I ne dozvoljava se, kao što je često situacija i kod nas, da levica ima neku svoju nezavisnu poziciju koja vrlo jasno osuđuje i ovo, jednostavno ne želi da stane u front ni sa jednima, ni sa drugima. Tako da to je onako mračna jedna situacija. Jeste. I treba da pratimo što se dešava, jer, kako bih rekao, Gruzija je već od ranije bila žarište, tu je bilo i ratova, i ovoga i onoga, raznoraznih ludaka koji su preuzimali vlast. Mislim... Jer da, očigledno, neki pritisak postoji da se to ponovo, da se ponovo digne. Zvuči dosta ukrajinski. Jeste, scenario, jeste, to ali... kao besan odgovor na nekako usporavanje na neke džombe na evropskom putu, jedan potpuno besan, neprimeren odgovor, tako da ajde, da se vidjet ćemo, nadajmo se. To ima efekt i kod nas, određeni deo opozicije i ljudi tu kao poziva na obojene revolucije tog tipa, sve vrijeme zaboravljajući da smo mi našu obojenu revoluciju već imali. Jeste. Kao što je rekao svojevremeno Nikolaj Velimirović za Hitlera, poredići ga sa Svetim Savom, ono što današnji vođa radi u Nemačkoj, to je nama Sveti Sava uradio već pre 800 godina. Dakle, isto tako, ono što je bio Majdan ili obojene revolucije u Gruziji, mi smo to već imali 5. oktobra, i ovde ti iz opozicije malumnice moraju da razumeju da neće biti ponovno obojene revolucije, jer trenutna vlast sprovodi... Ona je tu da sprovede ono zbog čega se obavlja obojena revolucija. Tako da, nije se radilo o vama, liberali, uopšte se nije radilo o vama, nije bio cilj da vi dođete tako na vlast. Tako da, ako neko hoće nešto menjati u ovoj Srbiji, mora da radi na način da to ne bude obojena revolucija, jer, kako bih rekao, već imamo vlast koju to sprovodi. To je Gruzija. Ajmo malo da vidimo globalnije šta se dešava. Meni je upalo u oči, u Peruo je otvorena na jedna mega luka u koju je Kina investirala, 3,5 milijarde je Kina dala za otvaranje te luke, koja će drastično da ubrza prekookeanski saobraćaj, olakšaće trgovinu, znači bit će bitna za Kinu. To je u Peru se desilo. E sad, ono što je mene fasciniralo je reakcija američkih medija i američkog establishmenta, baš uzimajući u obzir ovo što smo pomenuli, a to je Ukrajina, na primjer. I priča o tome šta sada se Rusija buni, Ukrajina ima pravo da radi šta hoće, ona je zemlja koja se nalazi na samoj granici sa Rusijom. E sad, Peru se ne nalazi na samoj granici sa Sjedinjenim Američkim Državama, da pače, nalazi se na drugom delu kontinenta, ali medijsko tretiranje je sledeće. Kinezi grade mega luku u našem dvorištu. U našem dvorištu, jer Peru je, naravno, američko dvorište. Ko će zaustaviti ovaj tragični prodor Kineza i tako dalje i tako dalje. To je način na koji se to tretira u zapadnim medijima, i kao što smo ukazivali na licemere i ovih profesora, ovih onih, vredi ukazati na to licemere i podsjetiti ljude kako se tretirala, primjera radi, Ukrajina i njen odnos sa Rusijom, koja se nalazi zaista na granici i koja zaista po sebi ima određene vojno-tehničke elemente koji su bitno ugrožavaju bezbednost Rusije. I pritom da, u Ukrajini je trebalo bude rakete, a ne luka. Trebalo je da uđe u neprijateljski vojni savez. Znači, ono, samo po sebi nešto što je mnogo opasnije nego da ti neko pravi luku u tvom, što kažu, u tvom dvorištu, što je inače doktrina koja, ono, iz 19. veka, ta takozvana Monroeova doktrina, da oni svoju hemisferu, kako to oni kažu, odnosno oba američka kontinenta smatraju za svoje, svoje dvorište, i da imaju pravo da se pobune ako neko tu nešto petlja protiv njih. Ali sad ono,
pretpostavljam zato ovaj, što se Kina priprema za Trumpov ulazak u kabinet. Dešava se nešto što ja bih rekao da je pretnja Trumpu, ali ajde vidjet ćemo o čemu se tačno radi, odnosno pretnja Trumpu u smislu ovih njegovih potpuno divljačkih priča, isto tako vrlo 19-vekovnih, da će da povede carinski rat protiv Kine pre svega, a onda je to proširio i, i nakon što je dobio za, da, protiv svih živih, znači svim, svi ako se ne budu ponašali onako ovaj, kako on misli da treba, on će im razrezati tarife od 100%. Ja nisam siguran šta znači tarifa od 100%, ovaj, ali ajde, ono kao, verovatno, ovaj, u maga jeziku to, to nešto znači. I sad, kao nekakav, nekako upozorenje, pošto sad u ovom periodu, nakon što je Trump pobedio izbore, pre nego što je faktički preuzeo vlast, ono što mislim da bi trebalo shvatimo kao kinesko upozorenje, šta sve može da se desi, odnosno kakve nuklearne posledice može da prežive Amerika ukoliko zaista uđe u taj ovaj, carinski rat sa Kinom, jeste to da je Kina je izdala, sad imam tu i neke ovaj, konkretne podatke, ali prvo šta se desilo, znači Kina je izdala državne obveznice u vrednosti od 2 milijarde dolara u dolarima, denominovane u dolarima, u Saudijskoj Arabiji, znači u zemlji koja je nekako srce petrodolar sistema. Jasne. Kina je izdala državne obveznice, odnosno zadužila se, ovaj, srpski rečeno, u dolarima. 2 milijarde nije mnogo, 2 milijarde nije mnogo imajući u vidu da, ovaj, samo da, da negde da budemo svesni u kojim razmerama mi ovde pričamo. Kina je prošle godine ostvarila trgovinski suficit američkih dolara od 823,2 milijarde dolara. Yes. To, a za 2024, za ovu godinu, se očekuje da će suficit biti 940 milijardi dolara. To su razmere dokle ovo može da ide. 2 milijarde dolara je samo upozorenje. Šta sad to upozorenje znači? Kina se zadužuje u dolarima i vraća će to na dolarima. Znači, Kina ulazi kao igrač na tržište dolara, koje je tržište kojim Amerika gospodari, to ulazi ni manje ni više nego u Saudijsku Arabiju. Znači, oni će ovim svojim dolarima koje imaju u, kao ono, suficit u razmeni, će se zapravo zaduživati i vraćat će te svoje dugove, i to su vrlo privlačne obveznice, to su one AAA, što se kaže, da, najbezbednije za investitore, uvek je ovaj, ono, koliko god ljudi lupaju, ovaj, ono, pričaju gluposti o ovaj, jel, privatnom sektoru, naravno uvek je ovaj, država najbezbedniji ovaj, to, najbezbedniji partner, ovaj, tako da kad kupuješ državne obveznice, to je sigurno da, ovaj, da će ti se vratiti. Tako da ovo su vrlo primamljive obveznice i sad svaki dolar koji ode na tom tržištu dolara, znači na tržištu državnih obveznica, svaki dolar koji ode u kupovinu kineskih obveznica, a ne američkih državnih obveznica, takođe denominovanih u dolarima, je dolar koji neće završiti u Americi, koja ima problem sa svojim deficitom sada i može samo da se produbi. Ove 2 milijarde u ovom trenutku, ja bih shvatio, mislim, kad vidimo dokle to može da ide, ovih 820 milijardi iz prošle i oko 940 otprilike iz ove godine, to može da ide mnogo dalje. Dakle. Tako da, mislim da ono o čemu smo razgovarali i prošli put, da Amerika imala, mislim, američko društvo, makar ono mainstream delovi društva, ono što dolazi do nas, su živjeli u nekoj vrsti sna 12 godina. U jednom kulturnom ratu između woke i maga, ovaj, tih nekih kulturnih skupina, u kojoj su se bavili pristojno, nepristojno, ko je koje boje kože, a ko šta kaže o ljudima koji su te boje kože, religije i ne znam šta, sjeste, svime što je, ovaj, ono kao, zapravo poprilično sporedno, odnosno trebalo bi da bude sporedno kada se razgovara o tome ko će da vodi državu.
I sad je taj rat, ja mislim da je završen. Da. Druga Trumpova pobjeda znači da je, da kažem, Vogue tabor izgubio rat. Da. I to ćemo vrlo brzo da vidimo kako će ovaj, cijela ta priča da krene polako, da se, da se urušava sama od sebe. I sad kad se završio taj rat, MAGA pokret, koji je sada usponu, koji je dobio taj rat, postoji neko razumevanje unutar tog Trumpovog tabora, da je sada konačno došlo vreme da ovaj, trezveno razmišljamo o stvarima, a ne da se bavimo to bojom kože, identitetima, žrtvama, ko ide u koji toalet i ne znam šta, nego sad ćemo kao da se bavimo pravim stvarima. Ozbiljnim stvarima, da, da. Mislim da ih čeka ozbiljno suočavanje sa tim šta se u svetu desilo u proteklih 12 godina dok su se oni bavili kulturnim ratom. Da. I da to, ta Trumpova priča koja velikom broju ljudi deluje kao nešto trezveno, sad se mi vraćamo na ono ovaj čime zapravo treba da se bavimo, a to je da uvodimo tarife i kao da napravimo ponovo veliku Ameriku, ovaj, šta god ko mislio da je veliko. Mislim, ljudi pretpostavljamo uglavnom misle na 80. godine, koliko ja razumem, na Reaganov period. Reaganov i kažu period. Da bude ponovo, kao ima ona dobra fora, kaže... 80. su današnje 50. Znači ono što je Reaganu bilo da se vratimo u 50. u vreme pre hipika, to je sad da se vratimo u Reaganove 80. To je upravo ono što sam teo da kažem, dakle, to se ne pomera mnogo od 50. To je 80. ali dakle, ta veza vrlo si je dobro primetio i da se razumemo, to se možda negde čitao, nemoj me sad uhvatiti za reč, jer sam sa nekim pričao kad se svojevremeno pojavio onaj film Interstellar. Ne znam da li si ga gledao, on je kao nešto putovanje kroz vreme, prostor i tako dalje. I onda pokazuje te, kako bih rekao, domete liberalne utopije ili liberalne vizije. Na kraju, ako se sećaš filma, kad hoće da prikažu odlazak u nešto srećno, to je zapravo neka američka porodica 50-ih koja ima svoj roštilj, već se nalazi, jer to je utopijski horizont liberalizma i kapitalizma. 1954. Dakle, to je ono što oni ne mogu da razmišljaju o nekom drugačijem svetu, o drugačije postavljenim odnosima, ne, nego onako suburb američki, srednja klasna porodica koja može sebi da priušti da ima i malo dvorište, sa prijateljima sedi, a nuklearna porodica, što se kaže, i tako dalje. Tako da, to jeste, to samo da, upgradeovano na 80. i na Regana. Da, ovo su Regana. Stvari 50-80. Ima i oni isto volno, najkonzervativniji film svih vremena, podsjetio se Povratak u budućnost. Da. Kad se Michael J. Fox vraća u 50. Tu ima i Trumpov neki predsjednički mandat u nekom od Povrataka u budućnost, zar ne? Jel ima? Ja mislim da u nekoj od filmova Povratak u budućnost on negde odlazi u neki alternativni timeline gde je Trump bio predsjednik. Joj, moguće. Ja, što je onako jako zaborav. znači to je američka, kako bih rekao, san koji će se sada razbiti. Pazi, ja moram reći u smislu ovo, o to kao te njegove ludačke tarife, ali i u smislu njegovog... somnobulnog mirovnog plana za Ukrajinu. Naravno, sa tim da ja mislim da je jako bitno razumeti da meni se barem čini da dakle ta Trumpova priča je velikim delom isključivo za lokalnu upotrebu i da se vodi tom njegovom logikom o tome da ti imaš deal gde ti moraš da kreneš tvrdo da bi nešto kao dobio. I to sam onda video na Foxu ili tako nekom od ono pro-trumpovskih kanala. On je pretio predsjednici Meksika i ovom Trudeau iz Kanade, da će im uvesti tarife, odnosno jeli, dakle, porez na uvoz, od 25% ukoliko ne reše pitanje migranata koji ulaze, sad nisam siguran koliko iz Kanade migranata nešto ulazi ide u Ameriku, ali iz Meksika svakako ide, i onda sam gledao slavodobitni prilog na Foxu, gde je meksička predsjednica rekla da su rasturili dva karavana izbeglica koji su krenuli da kroz Meksiku idu ka Americi. I ovi to onda slave kao veliku stvar. Mm-hmm. Tako da, znaš, od pretnje od 25% do toga da je sjajno i da
evo radi ta pretnja time što su neka dva karavana ljudi razbijene. Ja mislim da taj, kako bih rekao, spektakl će biti i dalje dominantna forma rada Trumpova, više nego neka realna situacija gde će zaista da stavi neke neverovatne tarife, pogotovo zbog ovakvih stvari o kojima smo govorili, da bi se, kako bih rekao, samo bi sebi iskopao grob mnogo brže, ovaj, što opet ne mora da nas čudi, ali imamo ljude koji nisu pri sebi na rukovodećim pozicijama u svetu, pa što da ne, može se i tako nešto desi. Ovaj, pazi, kad smo kod Amerike, umeđu vremenu, između naše dve emisije se desilo da je izlapeli Biden potpisao to da je Ukrajini dozvoljeno da koristi američke rakete za napade u Rusiji. I to dovodi do značajne eskalacije rata. Da. Rusi su na to odgovorili sa svojim orešnikom. Da, da, to je ovaj, znači, balistički projektil koji je inače napravljen da nosi nuklearne bojeve glave, ali nije ovaj koji je lansiran, nije nosio nuklearnu bojevu glavu. To je isto neka vrsta upozorenja, evo šta mi možemo, znači demonstrirali smo performanse tog projektila, samo bez nuklearne bojeve glave, pa vi sad vidite, sad to je neko upozorenje koje je mnogo strašnije od ovog kineskog. Ja stvarno ne znam šta, znaš kako, jako je lako prognozirati da li će biti nuklearnog rata ili neće. Ako kažeš da neće, posle možeš da pričaš da si bio u pravu. Ako kažeš da ako kažeš da hoće, ako bude nuklearnog rata, svejedno niko neće znati da li si bio u pravu ili nisi. Tako da ono, uvek možeš da kažeš ma neće biti nuklearnog rata i onda je okej, ako budeš u pravu to će nešto da znači. Stvarno ne znam, najbolji scenario za koji sam ja čuo je, to kaže ovaj John Mearsheimer, slagali se s njegovim postavkama ili ne, ali očigledno ono dobro prati situaciju i ima neke dobre uvide, je da se radi o jednoj vrlo kratkoročnoj tu intervenciji sa američke strane, a to je da po njegovom razumevanju i po nekim informacijama koje on ima, Ukrajinci toliko loše stoje na frontu da je moguće da će vojno izgubiti rat pre januara. Znači u ovih mesečak dana to je očigledno nešto što se dešava. Da postoji, oni stoje loše, ja stvarno ne znam da li stoje toliko loše, prosto to sad treba imati neke uvide koje mi nemamo. Da li to zaista toliko loše da sad Biden ne razmišlja dugoročno, mislim ako i o čemu razmišlja, odnosno ne Biden, nego ovi oko njega. Njegov sistem oko njega, naravno. Da, taj svet, ono, spoljnopolitički i ono, vojno-industrijski establishment, da li zaista u ovome što sada eskaliraju nema ničeg dugoročnog, nego samo da pomognu Ukrajini da preživi iza 20. januara i da onda mogu da svale na Trumpa poraz, ili ima nešto u onim pričama da možda pokušavaju da na neki način Trump uvežu ruke da ne može da deeskalira i kad uđe u Belu kuću. Nisam siguran kako, moram da priznam, kako bi se to tačno odvijalo, ali kažem, najbolji scenario je da je ovo zapravo jedna vrlo, vrlo kratkoročna intervencija. Ali ruski odgovor je isto takav da oni kanda ne misle da je kratkoročna intervencija. Rusi ne misle, i da se razumemo, dakle ono što smo pominjali u jednom od prethodnih epizoda naše emisije, Evropa ne misli, dakle ljudi se pripremaju za rat. Ljudi se pripremaju za rat, da. Čak i ako Trump na neki način pauzira rat u ovom trenutku, za par godina bit će rata. I to rata, kako bih rekao, ne samo na tom izolovanom, ajde da kažemo, iako je to ogroman prostor, prostoru Ukrajine, nego će to biti jedan rat gde će doći do ostvarenja onih misli rukovodilaca vojnih Nemačke, Francuske, Velike Britanije, da je pitanje samo kada će krenuti rat između Evrope i delova Evrope i Rusije, da li je to 2026, da li je to 2028, da li je 2030 u nekom kao dugoročnijem, ali varijante da rata neće biti su minimalne, i to je zaista zapravo ono što je zastrašujuće. Jeste, u tom smislu je bilo važno ono o Rumuniji što smo pričali na početku, da to
on je antiratni kandidat. Da, da. I to je, to je za sada to. Sa svim drugim problemima koje nosi sa sobom ta njegova koncepcija, da. E sad, pored toga u Americi, pored toga što je Biden dakle, napravio tu stvar, Trump je krenuo da deli ili da već govori o imenima koja bi nominovao na različite pozicije. Sa jedne strane je jasno da je on to ovaj put radio mnogo spremljenije nego prethodni put, on znači je već unapred ima ekipe za razne pozicije, tako da neće čekati izbor formalni pa onda postavljanje, nego će ekipa krenuti da radi odmah na početku. Onaj koji mu nije prošao je Matt Gaetz, koga je on mislio da postavi za glavnog tužioca. Jer to je zapravo jedna od bitnih pozicija u američkom sistemu. On je odustao od njega, taj Matt Gaetz je naravno mračak sam po sebi, ono neko, on je kao neki palma američki, neke devojčice je podvodio nešto tog tipa, dakle, pa nije bilo dovoljno dokaza, dakle, mračak po sebi, ali sa druge strane je hteo da sprovodi neke od elemenata onog nominalne Trumpove platforme, pa je bio dočekan na nož. Vidjet ćemo ko će tu i kako će se to završiti. Ono što je meni zanimljivo, o čemu sam teo da pričam, je Trumpova ideja da za direktora nacionalne inteligencije, da ne kažem ono Saveta za nacionalnu bezbednost Amerike, postavi Tulsi Gabbard. Da. E sad, ne znam koliko si ti pratio Tulsi Gabbard. Da. Ona je zanimljiv lik sa jedne strane. Ona je bila antiratni kandidat u Demokratskoj partiji. Jeste. Ona je tu imala onako vrlo često još više antiratnu liniju jasnu nego oni koji su slovili za neke levičare tipa Bernija, AOC i tako dalje. Znači ona je bila tu mnogo tvrđa i mnogo videlo se da je informisanija. Ona je inače neki vojnik, dakle tu napravio. E sad, ono što je meni upalo u oči vezano za nju, jer ja pokušavam da nađem negativne stvari o svim političarima, dve stvari. Prva stvar, napravljena je analiza frekvencije upotrebe pojmova u predizbornim kampanjama. Dobro. I to govorim sad o predizbornoj kampanji gde su demokrate se međusobno takmičili ko će da bude kandidat sa njihove strane. Tulsi Gabbard je od svih kandidata, to je bila i Hillary Clinton u tom trenutku i Kamala i cela ekipa, jeste. Ona je najmanje puta pomenula reč milijarder. Jel? Da. Znači, ona je bila od svih kandidata, svi ovi ostali, neki su na toj priči o milijarderima napravili svoje karijere. Bernie Sanders je taj koji govori u ime milionera, pošto je on sam milioner postao u relativno skorom periodu. Znači, on govori u ime milionera i on kaže mi nećemo ove milijardere koji nam rade o glavi. Onda, pošto je to imalo veliku podršku generalno populacije, onda su i ovi ostali krenuli ponekad da pomenu milijardere, da izaberu neku industriju koju napadaju. Tipa Hillary je formalno napadala farmaciju, farmakomafiju, naravno, iza zatvorenih vrata im je govorila, ne brinite, ja ovo pričam samo za propagandu, ali hoću reći, morali su u javnosti nekako da se orijentišu na neku tačku, a Tulsi je bila antiratna, ali nije pominjala reč milijarderi. Sećam se tog primarija i jedan od razloga zbog čega je to tako može da bude to što ona je svoje vreme maksimalno iskoristila da priča o stvarima o kojima drugi ljudi ne pričaju. Jeste bilo trkanje ko će biti bolji Bernie Sanders od Bernija Sandersa, čak i Kamala Harris jedno vreme slovila za tu nekakvu progresivnu kandidatkinju koja je mlađa i bolja Bernie, i onda su se trudili da govore njegovim jezikom. Tulsi će ostati najpoznatija po toj, iz tog primarija, zapravo po tome što je uništila bilo kakvu šansu, Kamali Harris da te godine nešto uradi, onda kad je potpuno demaskirala njenu tužilačku karijeru, kako je radila za zatvorski kompleks, kako je trpala ljude zato što zatvor ima fale radna snaga, robovska radna snaga, i tako dalje, ono kao na koji način se obračunavala sa najsiromašnijim ljudima tu, tako da moguće je da bi to mogao biti jedan od razloga, da je ono neko ograničeno vreme koje imala uglavnom trošila na stvari kojima drugi ne pričaju, a to između ostalog da priča protiv rata. A može da biti da je finansirao neki milijarder. Sigurno da jeste. Apsolutno nema nikakve sumnje da jeste.
zato što finansiraju sve. Ja, prosto toliko je skup sistem da, naravno, naravno, nije ni moguće, kao cela ta priča sa individualnim donacijama je više da bi se ljudi mobilisali da nekako učestvuju u tvojoj kampanji i da digneš energiju među ljudima, nego što ti zapravo tih para možeš da finansiraš nešto kao što su predsjednički izbori u Americi. I sad ona je u tom kontekstu je Tulsi predložena, znači, za šefa Savjeta za nacionalnu bezbednost, koji nadgleda sve obaveštajne službe. I to bi moglo bude vrlo zanimljivo. Moglo bi jer, da bude, dakle, dobro, u celom tom kontekstu, ali ima još jedan element od Tulsi koji misli da je jako bitan. A to je njena veza sa Indijom. Da. Jeste. Tulsi je zapravo indijski čovjek u Trumpovoj novoj vladi. Sa jedne strane to nije čudo, zato što je, ukoliko se to bude, jel ona sada mora da prođe proceduru pred kongresom, da će biti teško, da će ona biti imenovana, neće da biti imenovana, vrlo moguće da neće. Još iz tog primarije je Hillary Clinton, koju je također dobro nagazila, bila Tulsi, počela da je označava kao ruskog špijuna. Jeste, i to je bilo, nije se skidalo sa različitih medija, na Tulsi na to prilično dobro odgovarala, imala je onako vrlo smislenu poziciju, ali dakle ona sama je, znači, neka mešavina, da li sa Havaja, ovoga, onoga, ali je hindu po svojoj religiji. Ona je hindu i hindu nacionalista. I također hindu nacionalista, da, dakle, da. I ima jako veoma jake veze sa Modijevom ovom ekipom. I to treba, znači, onda obratiti pažnju da je to ta neka igra u celoj stvari bitna za, kao neki od elemenata za razumevanje situacije. Još jedna stvar koja nije dobra vezano za Tulsi Gabbard, ovo je sve naravno sjajno o čemu smo govorili, to je verovatno najbolji izbor Trumpov, pošto to Matt Gaetz nažalost nije došao na to mesto. Poukao se sam zapravo zbog pretnje tom aferom o kojoj si govorio, tako da eto, to se nije desilo. Ovo je definitivno najbolji pik Trumpov, ali ono što može biti problem je kad uđeš malo u to šta je zapravo njena antiratna pozicija. Ona je pre svega protiv režim change ratova, to je ono o čemu stalno priča, da Amerika treba da se izvuče više iz te uloge planetarnog prosvetitelja, i onda vrlo pismeno govori o tome da su to zapravo samo izgovori za imperialnu kontrolu i za povlačenje iz tih ratova. Istovremeno, sa druge strane, što takođe ima veze sa ovim njenim hindu nacionalističkim uverenjima, jeste da ona realno misli, očigledno, kako neko konzistentno nešto priča godinama, decenijama, možemo da kažemo da to misli ako ne poznajemo lično tu osobu. Ona misli da je džihadizam stvarni problem, da to postoji, i ona stalno o tome govori. I ima tu neku, ja sam mislio da kad si rekao koje se reči najfrekventnije koriste, ja sam mislio da ćeš zapravo to da kažeš. Da ona svaki čas kaže radikalni islamski fanatizam i to stalno ponavlja. Da, kao da uđe. Modijevska linija, dakle. Da, jeste, prilično verovatno dolazi i kao uverenje sa te strane, iz tog nekog seta uverenja iz kojih ona dolazi još od kako je bila klinka. Mislim, ima tragovi o tome. I da ona nije protiv ono targetiranih dron policijskih akcija, ubijanja islamskih terorista dronovima. Znači, ona nije protiv one Obamine politike dron ratova. Da, naprimjer, to je nešto što bi ona isto radila. Da. Ono što ona ne bi radila je invazija na Irak, invazija na Afganistan, Libiju, Siriju. Ali u Siriji, recimo, to što sad liberali najviše stavljaju na teret i što će biti pritisak da se ona ne izglasa, jeste to što, između ostalo, što se sastala sa Asadom. To sad svi kažu, sastala se sa Asadom, sa tamo onim koljačem. Ono o čemu je ona sa njim razgovarala jeste da se zajedno bore protiv ISIS-a. Da. Odnosno, ona vidi te, da kažemo, sekularno-nacionalističke, sekularno-leve arapske vlade kao partnere u borbi protiv onoga što ona misli da je svetsko zlo, a to je to radikalni džihadizam ili ono koje reč već ona upotrebljava. Pričat ćemo, nažalost. I ona je tu, da se razumemo, bila zapravo bitna u potvrđivanju nečega što su ozbiljni novinari koje smo pominjali
Aron Mate i tako dalje, razobličili one laži vezane za navodno hemijsko ratovanje asada protiv svoje populacije, za koje se vrlo jasno vidjelo da su u pitanju nameštaljke koje su organizovali baš islamisti i da kažemo džihadisti u Siriji, i ona je u tom kontekstu i posjetila njega. I to je razlog zašto joj se drvni kamenje baca po glavi, jer ona ne priznaje očigledno nameštene priče vezane za to da je Asad u trenutku kad mu je rekao Obama samo crvena linija je da ne napadne svoje građane, i onda je odlučio da neko su trada napao baš da pređe crvena linija. Tako da postoji jedna vrlo anti-islam linija kod Tulsi i verovatno delom i za hindu-muslimanske sukobe, koja nije baš prijatna. Može da ode mnogo daleko, jer naročito ako se nađeš na mestu da si ti zapravo osoba koja procenjuje ili ima veliki uticaj na američku procenu šta je ekstremno u islamskom svetu, a šta nije. U tu fioku vrlo lako mogu da upadnu i neki pokreti koji to zapravo nisu. A ona onako deluje dosta oštra po tom pitanju. Tako da, ono, mixed bag, što kažu Amerikanci, ali mislim da si u pravu. Od svega što je inače postavio, ovo je daleko najbolja. Kad smo kod toga, Trump sve vreme govori o tome da je tužilaštvo politizovano u Americi. Svi mi koji smo antikapitalisti znamo da je to po definiciji tačno za svako tužilaštvo. Sva tužilaštva naravno da rade u interesu vladajuće klase. Ovde se govori u jednom banalnijem smislu reči politizacija. Trump na tome sve vreme insistira, govoreći u kontekstu procesa koji se protiv njega vode i koji su vođeni, a sa druge strane Biden i njegova administracija tvrde da to nije tako. E sad, baš pred osnivanjem ove emisije je Biden, koji je više puta naglašavao da neće pomilovati svog sina Huntera, vezano za činjenicu da je koristio, imao je oružje i na druge različite načine u periodu koji on pravda teškom zavisnošću. Da. On je osuđen za dve stvari krivično. Biden ga je pomilovao. I ne samo što ga je pomilovao, pored toga što je više puta rekao da mu ne pada na pamet i da neće pomilovati svog sina. To je rekao pre izbora. On ga je pomilovao sa najširim pomilovanjem u istoriji, pored Richarda Nixona, koji je od strane sledećeg predsednika pomilovan. Znači, iste ili vrlo slične formulacije su ovaj put iskorišćene. Znači, Hunter Biden nije pomilovan samo za ove dve stvari, nego za sva krivična dela koje je radio od 2014. nova. Kao što znaš, republikanci su planirali i više puta ukazivali da je Hunter postavljen u upravne odbore različitih preduzeća u Ukrajinu i da će to ispitati sada. I to je nešto što se dešava od 2014. na ovamo. Trump ga je pomilovao za sve što se dešavalo Biden ga je pomilovao za sve što se desilo od 2014. na ovamo. I tu vidimo šta je ovaj sistem. On se raspada. Oni više ne mogu da glume ništa. Oni koji napadaju Trumpa da će biti pokvareni čovjek koji će pomilovati ne znam nija koga, bukvalno svog sina je čovjek pomilovao i dao mu blanket opravdanje za sve što je radio. I kako bih rekao, samo da vidim nekog liberalčinu da ga napucam u glavu kad krenja mi pričava o pravnoj državi u Sjedinjenim američkim državama, o checks and balances, odvojenim granama i tako dalje. Ti ljudi su sada već đubradi. To više ne postoji prostor da kažeš neko je naivan pa veruje. Ne možeš da budeš više naivan. Ti amerikanofili koji prate Ameriku videli su ove vest koju imaš i na N1 i na CNN-u. I svuda. Znači, to su stvari, kako bih rekao, kao Assangeov slučaj. Dakle, tu se vidi da taj sistem je završio svoju laž. I sada je pitanje samo sile. Ko ima više sile i potrebno je da mi imamo više sile od njih. Ništa više. Dakle, to je... Sljedeći put kad neko kaže ovo ima samo u Srbistanu, nema daljeg razgovora. Ajde, nećemo da dužimo oko toga, ali kada smo kod sudova, ICC u Hagu je raspisao dve poternice za Netanjahua i za Galantom. I taj raspad sistema koji možemo vidjeti u Sjedinjenim američkim državama na osnovu reakcija država u svetu na te poternice možemo vidjeti raspad
tog liberalnog pravnog poretka međunarodnog, što se kaže uživo možemo pratiti na TV-u, sa državama od Nemačke do Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država i svih ostalih koji kažu da im ne pada na pamet da uhapse ove kada se tu pojave kod njih, i ni Netanjahua ni Galanta, i Francuza koji su prvo rekli da će uhapsiti, a onda da bi ispali da su oni facilitirali mir sa Libanom, kažu, e pa ipak nećemo možda ni mi uhapsiti Netanjahua, i to sa obrazloženjem da Izrael nije potpisnik ICC-evih ugovora, dok Putina, koji u državi koja također nije potpisnica, njega hoće da uhapse. I znači ta vrsta licemere je sada svima jasna. Ako vam nije jasno, onda ste idiot. U antičkom smislu te reči. Onda ne razumete šta je politika, jer to su javno dostupne informacije. Svakome mora da bude jasno da je bilo kako pozivanje na Međunarodni sud pravde potpuno promašena stvar. Da to politički više nikome, najobičnijem čoveku na ulici je potpuno jasno da je u pitanju laž vladajuće klase. I da tu ne postoji nikakva pravda koja može da se zadobije. Ja bih tu u ovom celom kontekstu još ponovio ili naglasio jednu stvar koju ljudi ne znaju ili su zaboravili. Za vreme Busha je donet jedan zakon koji se kolokvijalno naziva, kad smo kod kolokvijalnog nazivanja, sad ovo je mala digrezija, ali ona zgrada u Beogradu na vodi koju naš narod zove Kurčina. Da, da. Dakle, to kolokvijalno nazivanje ponekad je jako dobro. Yes. Sreo sam neki ljudi koji mi kažu, ej, naći ćemo se tamo od Kurčine, i ja sad pomislim, kako sad Kurčina? I onda shvatim da je to više prešlo, znači jedno vreme su to opozicioni neki aktivisti hteli da diskredituju Beograd na vodi, ali to je sad primilo u narodu. I jedno sam tu zgradu zovu Kurčina, i to mi je baš mi je drago. E, drugi kolokvijalni naziv je Hague Invasion Act, koji je donet tokom Bushove vladavine, koji kaže sledeću stvar, da Sjedinjene Američke Države imaju prava da fizičkom silom otmu iz Haga bilo kog svog građanina, svog vojnika ili bilo kog svog saveznika koga Međunarodni sud pravde zatvori i želi da procesuira tamo. Drugim rečima, Amerika ima pravo da okupira Hag, da dođe i iskrca se tamo i da otme ljude ako se neko bude sudilo. Tako da, u tom kontekstu ja ne verujem da ćemo videti Netanjahua u Hagu. Ne verujem, dakle, nije isto. Dobro što je sud izdao poternice, ali to neće da pomogne izgradnji njegovog integriteta posle 20 godina svega što smo mi gledali, ali iživljavanja te zakona jačeg protiv vlada u Africi i u Aziji. I Balkanu. I na Balkanu, da. Dobro, nije baš ta isti sud sudio na Balkanu, ali jeste, upravo si, jeste to i na Balkanu. Deo je istog sistema. Sistema, jer šta je poenta? U medijskoj tretiranju ovoga, govorim sad na zapadu, naravno s jedne strane se priča o tome da je to antisemitizam. Da. Tako te stvari. A sa druge strane, kod onih otvorenijih rasista, stvari izlaze na površinu. Pa onda Washington Post i slični listovi vrlo otvoreno kažu one law for them, another law for us. Da. Kažu, ne, čekajte, ovaj sud treba da sudi upravo to afričkim ovim onim državama, a ne nama. Ne možete nama da sudite. Tako da, kako bih rekao, ja kao anarhista posebno sam vrlo zadovoljan da međunarodni pravni sistem na taj način sebe kompromituje, i mislim da je to ono gde smo mi time što smo propali i što nazadujemo zapravo prednosti na oči ostatak sveta, jer tu svest o međunarodnim sudovima smo zadobili ovde, kako bih rekao, pre x godina, a ovo su sad stvari koje jednostavno svako vidi. Ovo je globalna stvar, pitanje Palestine je globalno, ti zločini su bili pred svim, kako bih rekao, ono što je radio, lupam sad, Milošević, Tuđman, Alija Izetbegović, to je delimično bilo filtrirano kroz neke medije i tako dalje. Sada na TikToku svako može da vidi bebe koje gore. Tu nema sumnje o zločinima, jedino je pitanje ko će to da procesuira, pa neće procesuirati, što rekuše neki naši moji prijatelji, jedino revolucijom. Jedino je revolucijom moguće ovakav sistem promeniti. Sve ovo je
onako. Pa nismo sigurno ni imali ovaj poverenja. Kažem, to dobro je i da su optužnice podignute i da su poternice izdate. Dobro je samo zato što isplivavaju sve ove stvari o koje si objasnio, što isplivavaju u javnosti, što je nekako sve vidljivije. Zato je dobro, zbog reakcija je dobro, zbog tih potpuno ono ludačkih, pokvarenih reakcija rasističkih koje smo čuli na sve strane, ali za sam sud je prekasno. Da, nema to. Prekasno je da sada gradi svoj integritet na ovoj, na ovoj situaciji posle svih ovih 20 godina kad je zapravo bio instrument zakona jačeg. Ja mislim da to je institucija koja ne može da se reformiše. Ne može da se reformiše i pritom sve je verovatno tačno ono što su pričali, dakle Izrael je preko Mosada pretio tužiocima. Sigurno. To je sve ono tačno, nikako, dakle, to treba biti svesno, znači kako to, kako bi rekao, kako su radili čak i za taj, znači, korak koji nema suštinski nikakvog značaja, za to je Izrael preko svojih obaveštenih službi pretio tužiocima, porodicama njihovim, svim ljudima koji su involvirani u sve to. Nemačka je branila Izrael i tako, mislim. Ajde se malo vratimo u tom regionu, kad već pominjamo, dakle, Netanjahua, Alepo je pao. E, da. I to je sada upravo u ovom trenutku aktualna situacija. Islamisti bivša Al-Kaida pod drugim imenom, bivši... I Turska. Bivša Al-Kaida i sa druge strane Turci su, da se mi razumemo, deo odbrane Sirije je drže Rusi. I u situaciji kada postoji rat u Ukrajini, kada ti moraš jedan deo svoje snage da preneseš tamo, nužno slabiš ovaj deo ovde. Ima veze, da. Isto važi za Liban i Iran. Dakle, dok ti imaš ratove tamo, ti ne možeš da imaš tu vrstu fokusa na sve lokacije. I to su iskoristila ova grozna ekipa koja je zauzela Alepo i krenula dalje. Krenula na Homs. I to je očigledno, to na karti se vidi, ne mora mnogo da se objašnjava, na karti se vidi da se pravi jedan kopneni koridor koji će da preseče put od Irana do Libana. Kao, mislim, vid samo, nek pogledaju ljudi kartu kako idu u akcije, jasno je, u tom delu naravno postoji i ova dimenzija da se izazove probleme Rusiji. Ali i ovo je očigledno. Da, potpuno jasno, ja samo mislim, nije njima prioritet bio da se izazovu u Rusiji problemi, nego da iskoriste to što je Rusija zauzeta na drugoj strani, da je, kako bi rekao, otvore još jedan front dodatni. Tu su naravno pitanje šta će biti s Kurdima. Da, Kurdi su na arapskoj strani, koliko je, na Asadovoj, da kažemo, strani. Koliko strani, ja sam čuo. Oni se povlače sad sa njim, dakle, kako bih rekao, zajedno se povlače sa vojskom. Zanimljivo je šta ovi islamisti preko svojih medijskih CNN-a i ostalih ekspozitura, da tako kažem, šalju kao poruke. Oni nastupaju iz pozicije, ne treba beže ni hrišćani, ni Kurdi, zapravo plasiraju Afganistan 2. rebrandirane talibane, koji će biti tolerantniji, koji sad neće odmah vas sve preklati samo zato što niste isti muslimani ili tako nešto, nego pokušavaju da sebe brandiraju kao talibane 2 sa kojima može da se napravi neki dogovor, sa kojima ne treba. Čak sam vidio da su slali neke poruke i Rusima, u smislu kao nećemo mi da budemo u sukobu ni sa kim. Znači, to je glumatanje pozicije ovih talibana. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Oni svi očigledno koriste i između ostalog činjenicu da je sada taj prelazni period između Bajdena i Trumpa, da se zauzmu neke pozicije koje će biti onda u situaciji dolaska novog američkog predstavnika, nova pozicija o kojoj se dalje pregovara. Turska je dobro, očigledno stala na stranu, mislim, na koje kao jasno, ali kao u jednom trenutku su nešto glumatali, ali ta linija savezništva Turska, Izrael, Amerika, to je linija je pobedila, i da, bilo ko ko ne razume to, ne razume ništa, i to onda pokazuje i koliko je šuplja i promašena zapravo bila priča Kurda koji su pokušavali sa Amerima da naprave dilu. Koliko su bili iskorišćeni u toj nekoj situaciji. Bukvalno su korišćena Rožava kao američka baza za krađu nafte od Sirije, i onda kada se dođe maca na vratanca, uopšte ih više ne zanimaju. To je sve istina. Ja iste imam kritike na Rožavu
i mislim šire na kurdsku politiku u to vreme, samo da ne zaboravimo da su bili i neke okolnosti u kojima ne znam kako bi odluku zapravo neko od nas doneo ovo isto toj situaciji, to je kad sirijska država kolabira, kad ona zapravo više ne postoji i kad oni trebaju da spasavaju sebe od ISIS-a i da u tom trenutku odluče da to naprave pakt sa đavolom, uzmu američko oružje i postanu njihova pešadija u borbi protiv ISIS-a u situaciji kada arapska armija Asadova izgleda kao da neće trajati duže od nedelju dana. To su prosto uslovi u kojima je ta odluka doneta sa njihove strane i to više nije takva situacija. Naravno, desio se u međuvremenu i onaj turski upad na njihovu teritoriju, Turske kao NATO zemlje, kao američke saveznice, tu je ono kao prosto samo trebalo savrati jedan i jedan. Sa njihove strane, sad su tu gde su, kažem, isto, ono, sve je potpuno tačno što si rekao, samo da negde imamo u vidu neke okolnosti su bile takve da bi kao trebalo malo da razmislimo, ok, šta bi ja radio u toj situaciji? Naša emisija se zove Osmatračica, srećom nismo generalštab ili tako nešto, posmatramo i gledamo šta se dešava, pokušavamo da analiziramo. To je oko Alepa i sad, pre nego što pređemo na naših 5 minuta klasne mržnje, ja bih se malo vratio na Srbiju. Desila se jedna jako neprijatna stvar, vezana je na neki način za levičarski pokret u nekom najširem smislu kod nas, konkretno u Beogradu, pa mislim da je važno da tu temu na neki način obradimo, odnosno da neku informaciju o tome što se dešavalo pustimo. U Beogradu ljudi koji su na levici znaju da pored različitih prostora koji postoje, koji drže levičari, jedan od prostora koji postoji je Zadruga Oktobar. To je neka vrsta kafića gde se ljudi koji su na levici određene provenijencije okupljaju, viđaju, druže. Već uobičajeno je na levici da postoje međusobno sukobi, grupe rade, sarađuju, ne sarađuju, međusobno su u dobrim ili lošim odnosima, to je sve, kako bih rekao, sekundarna stvar. Ono što ja mislim da je bitno naglasiti je događaj od pre neki dan, kada je jedna od osoba koje su ključne figure u tom centru, koje, kako bih rekao, drže tamo i šank, jednostavno su stalno tu, predstavljaju jedno tri ključne figure u samoj zadruzi. Nećemo reći njegovo ime, reći mu inicijale koji su objavljeni u novinama, to je S.J. On je uhapšen zbog u akciji Armagedon vezane za hapšenje pedofila. I ovde smo pričali o nekim slučajima političkim u svetu gde je to pitanje pedofilije korišćeno politički, pa ne znam, Assange-u, pa Joshua Schultz, o kome smo pričali i tako dalje, pa se ljudima postavi lažna... Scott Ritter. Pa se postavi lažne ono, pristup dečijoj pornografiji, zato što je to najlakši način da se neko diskredituje. Ovde nije takav slučaj. Jednostavno nemamo čoveka koji je na taj način aktivan, nemamo nekoga koji je na taj način relevantan. On nije jedini, uhapšen je sa troje ljudi. Koliko je meni poznato, on je visio na društvenoj mreži Kik, to je društvena mreža za malu decu i pedofile, koja, dakle, ima različite grupe na sebi. U nekim od tih grupa se deli dečja pornografija. Ovaj čovek je bio deo tih grupa. Ne samo što je bio deo tih grupa, nego je i poznat već duže vreme u tim miljeu, u tom miljeu kao neko ko grumuje klince. Znači, on čovek od nekih 30-ak i nešto godina, hvata neke 15-godišnjake, 16-godišnjake i tako dalje. On je, pored toga što je bio aktivan u oktobru, on je bio deo Zeleno-levog fronta i bio je odbornik u Starom gradu. Starom gradu, da. Zeleno-levi front se postavio skroz korektno. Dakle, taj čovjek je, koliko ja shvatam, izbačen ili se on povukao, u svakom slučaju on više nije deo niti Zeleno-levog fronta, niti je više odbornik u Starom gradu. Međutim, ljudi iz oktobra su čoveka koji je bio pritvoren dan i po. I onda je pušten. Što meni govori da je on odlučio da počne da sarađuje s policijom.
Jer, kako bih rekao, priča koju on širi je da... Za naše uslove, na stranu sad, šta generalno pričamo o pritvoru, da, dan i po pritvora za tako delo. Dan i po pritvora za tako delo sa obrazloženjem da oni su ustanovili, nisu još ustanovili da li on samo bio u toj grupi, nije skidao stvari ili jeste. Na stranu sad pitanje šta radiš u grupi gde se deli dečija pornografija, mislim. Policija nema mogućnost da to uradi tako brzo. Bilo koja analiza traje duže od dana i po. Njegovog računara, njegovog telefona i tako dalje. Činjenica da su njega pustili govori da je on verovatno pristao da radi šta treba. Ono što je zastrašujuće je da ljudi iz Oktobra su odlučili da ga zadrže tamo. Znači, mladi ljudi koji odu u Oktobar danas imaju i dalje mogućnost i opasnost da tamo nalete na jednog pedofila. Ja ne bih hteo da sad se na bilo koji način pretvaramo u neke od onih fašističkih grupacija koji idu okolo, pa sad jure pedofile. Pedofilija je bolest, tim ljudima, kako bih rekao, treba ih tretirati medicinski. Dakle, ja ne mislim da je to sad stvar da je neko zao zato što je bolestan, nego je bolestan. Da, i onda da. Za bezbjednost društva potrebno ga izolovati, raditi na njegovoj psihi i tako dalje. Ali smatram da je kriminalno da imamo neki prostor koji sebe predstavlja kao levičarski prostor, koji ne samo što sebe predstavlja kao levičarski prostor, nego ima istoriju kancelovanja različitih ljudi, proganjanja, glumanja moralne vertikale, ovo nije prvi put da se nešto ovako dešava. Ja ću podsjetiti, pre nekoliko godina, sad već možda ima 5-6 godina, tamo je jedan tip, Bojan Marjanović, mislim da se zvao, je proganjao devojke. Dolazio im na vrata, pokušavao da ih spreči da zatvore vrata i da ga ne puste unutra. On je inače kum onog Vlade Simovića iz Solidarnosti i tako dalje. Znači, taj tip je već bio tamo, taj prostor je već imao problem tog tipa. I oni nastavljaju sad sa dovođenjem sumnjivih ljudi u blizinu mladih levičara. A pritom, sa druge strane, ljude kanceluju zato što slušaju narodnjake, ljude proganjaju zato što govore nešto što se njima ne sviđa, zato što prave šale, ali onda kad imaju prave problematične njuške, tada su te njuške zaštićene. Tako da bih ja teo da iskoristim ovu priliku da upozorim ljude, da im kažem, ljudi, čuvajte se, Oktobar nije bezbedno mesto, tamo su pedofili podržani i treba ozbiljno razmišljati da li treba ljudima koji su spremni da daju platforme zlostavljačima žena i pedofila, da li njima treba davati prostor da na bilo koji način učestvuju u onome što se, ajde kažemo, na neki način predstavlja kao levica u Beogradu i u šire u Srbiji. Slažem se, mislim, nemam šta da dodam na ovo. Tako da, sa tom jednom groznom pričom, prešao bih na naših 5 minuta krasne mržnje. U našoj tradiciji čitulja. U našoj tradiciji čitulja, 5 minuta klase mržnje ćemo ovaj put posvetiti Draganu Markoviću Palmi. Tako je. On je umro, vidim da su... neki malograđani već krenuli da se žale što se toliko grubo ljudi šale na račun Palme i njegove smrti. Ja mislim da je to vrlo zdravo. Mislim je prirodno da kad imaš likovce koji ti tretiraju i kreiraju život, da barem možeš da budeš srećan kad umru. Mislim, to meni nije toliko strašno i zaista mi je onako žao kad vidim ljude koji se iz malograđanskih razloga na tim zgražaju. No, ajmo da vidimo ko je bio Palma. On je rođen 1960. godine počeo svoju karijeru radići na dostavljanju uglja. I to je krenuo kao neki mali biznis koji je vremenom rastao, postao je dostavljač ugla za neku, recimo, fabriku u Jagodini i tako dalje. I onda, time što je bio sjajan, u zagradi čitaj svojim vezama sa obaveštenim aparatom, je postao glavni dostavljač uglja za čitav vojni sektor. Dakle, čovek je dao od neke vojno-bezbednostne agencije ili već neke takve institucije mu je dato da... Od najmlađih dana mu je dato da jednostavno pravi pare na taj način. On se 1993. godine sa Arkanom i Pelevićem, koga se verovatno sećaš, je napravio stranku Srpskog jedinstva. Jeste. E sad, mi koji smo imali nesreću da živimo od 90-ih, se sećamo tog mraka, sećamo se Arkana,
te ono debeovsko ratno-zločinačke ekipe, šovinističke i ubilačke, kako bih rekao. I istovremeno preduzetničke, kapitalističke. Znači, paralelno sa tim preduzetničke. Ne treba dozvoliti da se oni razvedu od našeg liberalnog sna. Zato što Arkan je za sebe lično govorio da je on srpski preduzetnik. Absolutno. Koji u slobodno vreme ide da se bavi nacionalno-patriotskim radovima, a inače on to radi za vikenda, ovo je on sam sebe tako objašnjavao, nije da to sad mi pričamo o tome, da je on zapravo vece. I sad, tako da nisam stvarno znao ovo što si rekao, da i Palma ima tu preduzetničku istoriju. Kako da ne? Ali nisam uopšte iznenađen i ne treba dozvoliti da se zbog tog njihove ratno-koljačke dimenzije, da zaboravimo i ovu, odnosno iz kojih delova našeg društva to dolazi. Fašisti uvek dolaze i najreakcionarniji element uvek dolaze iz tih preduzetničkih krugova. Podsjetit ću te da je onaj, kako se zvao, osnivač Obraza, on je takođe bio preduzetnik. On je što je poginuo, ja sad ne mogu njegovog imena sediti, stavit ćemo... Onaj što je bio urednik vojske, jel? Da, lista vojska, jel to nije, on? Nije on bio urednik. A ne taj? Ne, ovo je tip koji je baš bio preduzetnik, koji je bio prvi predsednik Obraza i onda je poginuo sa opračanjem nesrećni, što je doprinuo stvaranju njegovog imidža, da je on kao Ljotić poginuo isto. Stavit ćemo njegovo ime kao fusnoticu u snimak. Dakle, ali hoću reći, i Obraz je imao svoj program ekonomski koji se zvao Srpska libertarijanska desnica. Tako da privrednički i preduzetnički duh proverava svim tim šovinističkim, fašističkim krugovima i Palma je, kako bih rekao, iz tog miljeja. Znači, on je s ovom dvojicom Račaka napravio SSJ. 2004. on se odvojio od SSJ, on je bio u parlamentu, oni su imali 13-14 poslanika, tako nešto. On se odvojio i napravio svoju stranku Jedinstvena Srbija. I postao gradonačelnik Jagodine, Palme. Inače, ova firma mu se zvala Palma, ova za prevoz uglja, pa je zato on Palma, jel? Pored toga imaju i onu televiziju Palma, dakle, to je Palma Plus, jel? Palma je bila u Beogradu, a Palma Plus je bila Palma u Jagodine. Palma Plus, tako je. E sad, on je od 2004. Bio gradonačelnik Jagodine sve do danas, mislim, sve do svoje smrti. Pored toga je, naravno, bio poslanik i u Republičkom parlamentu. 2006. ga je SPC odlikovala ordenom, jer koga drugo odlikovati ordenima. Kao i Arkan, koji je, kao što znamo, ubijen zato što treba da svedoči protiv Slobe u Hagu. Tradicija saradnje Amerike sa ratnim zločincima je konstanta istorijska, ako pratimo njihova delovanja, pogotovo u 20. veku, ali i ranije. Palma je nastavio tragom Arkana i on je, to smo više puta pominjali u našoj emisiji, on je prema podacima iz Wikileaksa srpski političar koji je najveći broj puta posetio ambasadu Sjedinjenih Američkih Država ovde. I ljudi će se setiti, ili možda neće, ali nas dvojica se možemo setiti kad su bili oni izbori 2008. Pa su još radikali bili radikali. Nisu još bili SNS. Tada je bila tragična katastrofa, tvoja tadašnja stranka, odnosno sadašnja stranka koja je tada bila Socijaldemokratska unija, zvali su me telefonom da me ubeđuju kako treba glasati za Tadića, da se radikali ne bi vratili na vlast i tako dalje. Mislim, to je bila priča. Kad su završeni izbori, nije bilo jasno ko će imati veličinu, da li radikali, da li Demokratska stranka i njeni neki prirepci i tako dalje. I tu se gledalo na SPS šta će. SPS je bio u koaliciji sa Jedinstvenom Srbijom i ja se jako dobro sećam da je Palma prvi povukao nogu i rekao, ja ću sa ovima šta god da SPS odluči. Aha. Ja ću sa DS-om. I to je tad već bilo dovoljno za većinu. I, kako bih rekao, tu se on otvoreno pokazao na čijoj je strani, ako je bilo ko imao neke sumnje, pokazao se na čijoj je strani i sad to je onda trajalo sve do danas. Ja bih podsjetio da je Rade Basta prvi ministar iz Vučićeve vlade koji se izjasnio za uvođenje sankcija Rusiji kada je krenuo rat, je na to mesto delegiran kao predstavnik Jedinstvene Srbije. Da.
one. Tako da su to ovaj Amerikanci ratni zločinci, to je Palma, to je njegova stranka, a ono na šta opozicija koja ga je kritikovala je stavljala fokus samo u jednom periodu je pre svega njegova podvođenje maloletnica u, kako bih rekao, berluskonijevskom jednom modelu. On je, znači, imao neki hotel, podvodio tamo maloletnice različitim političarima, verovatno i ucenjivao ih time što ih je snimao, ko zna šta je radio. Meni je ostalo u pamćenju ono njegovo gostovanje kod Marića nakon što je krenula Marinika ili tako neka ekipa da priča o njegovom tome šta se dešava, pa je onda, recimo, Kurir ili neko ima na nastoj strani kao ko je taj političar pedofil o kome se priča, a onda je kod Marića krenuo Palma da obraćava kako je, slušajte, ja znam mnogo što šta. Ja znam, na primer, gde je bila glava određene žene u trenutku dok je određeni političar vozio kola i tako dalje i tako dalje. I onda se priča jako brzo zataškala. E sad, njega prikazuju... To je taj svet. Mi imamo posao sa takvim njuškama. Šta je naša politička elita je... Ko ovde nije pedofil, neka prvi baci kamen. Upravo to. Ono što je meni uvek bilo problematično, kao i kod, recimo, Velje Svinje, da ne kažem Velje Ilića, je ta elitistička linija kritike koja njih u nekim stvarima koje su zapravo relevantni i okej, napada, a ono gde je zapravo problematično se tu čuti. I onda Velju Ilića, koga su stalno govorili, kao i Mrkonjića, kao, evo, ovaj samo priča, pravit ćemo puteve, ne shvatajući koliko su zapravo putevi jako bitna stvar svakom normalnom, i da to što oni pričaju o tome, da je to zapravo najbolja stvar kod Velje Ilića i Mrkonjića. Imaš toliko stvari koje možeš da uzmeš i da kažeš zašto je nešto grozno. E sad, Palmu su napadali zapravo za nešto što je bilo okej u Jagodini, a to je da je on u celoj Jagodini i okolini preuzeo ulogu onoga što je nekada bio Savez komunista. Znači, on je organizovao kulturni i sav drugi život u selima okolo u Jagodini i onda one stvari koje su često izrugivana se, tipa napravio je akva park, pa je napravio muzej voštanih figura i tako dalje. Da, to jesu neke buđave voštane figure i tako dalje, ali se on iscimao da napravi voštane figure, da napravi taj, ne on da ih napravi, naravno, da plati te stvari. Da plaće deci sa sela da idu, da plaće, da idu u paraliju. Znači, ono sve samo smejanje, organizovao da se ide u paraliju, da se kupaju ljudi i tako dalje. Da, to je kao ja, populizam, fuj. To su zapravo stvari koje su stvarno bile korektne i koje su služile da pokriju ovaj njegov američko zločinački posao. Tako da, eto, drago nam je što ga više nema i svakako je jedan od ljudi koje je vredilo mrzeti. Imamo molbu za vas. Drugari, molim vas, ako želite i možete, subscribeujte se, pretplatite se našu emisiju, lajkujte ovu emisiju i širite što više da bi što veći broj ljudi mogu da nas prati. Hvala. Evo nas u našoj temi emisije i nas dvojica smo se pripremajući emisiju, pored toga što već imamo čitav spisak stvari o kojima želimo da pričamo, zaključili smo da je ovo što se desilo u Novom Sadu i što je pre neki dan obeležilo mesec dana od kada se desilo, zločin u Novom Sadu, o kom smo pričali u našoj prethodnoj emisiji, dovoljno aktuelna i bitna tema da možemo da je posvetimo još neko vreme u ovoj emisiji. Različite stvari su se desile od onda. Možda krenemo od onog hapšenja Vesića, i njegovog puštanja. Kako tebi to deluje? Ma to je, mislim, od svih ljudi, to kao prenemaganje i razumevanje njegove zdravstvene situacije, to mi je naravno na prvu nešto ono što iz stomaka reagujem, iz svih onih stvari, iz svih onih razloga o kojima smo ovde pričali više puta, ali stvarno nikad nije malo puta ponoviti, a to je kako se naš sistem odnosi prema običnim ljudima u pritvoru i kako ono se pritvor deli ljudima na sve strane i za što treba i za što ne treba i šakom i kapom jeste i ono kako god se stigne bez da se uopšte razmišlja o tome ima li tog nekog smisla ili ne, to je prosto ona gola
brutalna represija i iživljavanje nad ljudima, ta dimenzija našeg kaznenog sistema uvek negde treba da se naglasi da je tu, a sad odjednom kad je Vesić u pitanju, sad nam je svima meko srce, sad odjednom on je jedini čovek izgleda u ovoj zemlji, svi ostali ljudi koji prolaze kroz strahote u našim pritvorima i ono, između ostalog i umiru, to nisu ljudi. Sjetimo se slučaja silovanog zatvorenika u Padinskoj skeli. To ništa nije, to nisu ljudi, oni su svi na neki način to zaslužili, to su samo tamo neki brojevi i ljudi čija imena, čije priče do nas dolaze na najgori način kroz pravljanje nekakvih skandala i vampirskih priča od toga u štampi, mi tako saznajemo za te ljude. Sad odjednom smo svi jako empatični prema Vesiću, prema njegovim zdravstvenim problemima. Ja sam na Informeru pratio onako dan za danom detaljno izveštavanje koliki mu je pritisak, kako se tumače stvari. Dakle, sudija kome je rečeno da će on krenuti u štrajk glađu, a zna da ima srčane probleme čovek, on, dakle, kada je njemu produžio pritvor na 30 dana, on je njegov sudio na smrt. To je interpretacija koju smo mogli da čujemo iz državnih medija celog tog događaja. Samo na stranu i ono da podsjetimo da se pritvor određuje nekim izuzetnim situacijama kada ono postoji osnovana sumnja, kad postoji razlog da se veruje da će ta osoba nešto da ometa istragu, da će da pa, znači, pritvor je pre nego što je neko osuđen i onda mi ga tu stavimo da ne bi uticao na svedoke, da ne bi uništavao dokaze, da se ne bi sa... To je sve ono što je Vesić vrlo očigledno u prilici da radi, očigledno. Znači, postoje razlozi i ono u najcivilizovanijem sistemu i ono u nekom sistemu koji bi uređivala Partija radikalne levice, to bi takođe bio sistem u kojem bi policija, tužilaštvo i sudija kome to dođe na 100 procenili da ovaj čovek verovatno može svašta da uradi, da ometa istragu protiv sebe i da treba naravno na neki human način negde da mu ne dozvolimo da to radi. To ništa, o tim razlozima nismo ništa slušali, slušali smo o njegovoj jadnoj situaciji. Pored tih razloga, jedan od razloga koji postoji kao opcija koja po sebi može da bude često zloupotrebljavana, ali u ovom slučaju konkretnom nije, a to je bilo, to je uznemirenje javnosti. I ako nešto ne može da se negira, to je da je javnost uznemirena. Da. Mislim, ako nešto ne može da se negira, čak i da kažemo, nemojte, on je najpošteniji čovjek na svetu, on neće uticati, što je naravno besmisleno, naravno da hoće, i mi smo u našoj prethodnoj emisiji rekli da celom vertikalom od ministra nadalje svi bi morali po zakonima bilo koje liberalne demokratije da budu pritvoreni dok se stvar ne istraži. Čak i da to stavimo u zagradu, a ne možemo, nesumnjivo je uznemirenje javnosti, nesumnjivo je da su ljudi na ivici nerava, da su na ivici besa i da je taj razlog, ako ništa drugo, tu potpuno relevantan. Ni to nije urodilo plodom, on je pušten posle 4-5 dana svoje tragične odiseje. I onda su nas častili da mogu da puste i ove ljude koji su bili izbore. Onda su častili, pustili i ove ostale i to je situacija onaka kako jeste. E sad, pitanje je obično, i to se postavilo pitanje i prilikom onih protesta različitih prethodnih opozicionih, od krvavih košulja preko ubistva koje Kostak organizuje i tako dalje, dakle, koji su dalje koraci. Yes. I sad, u jednom trenutku je došlo do neke vrste radikalizacije protesta, pre samog hapšenja Vesićevog, organizovani su protesti ispred sudova, koji su u nekim trenucima postali onako i malo borbeniji, gde su opozicioni poslanici uglavnom se malo kačili sa policijom, sve to nije bilo nešto drastično, nego je bilo neko naguravanje i tako dalje, ali je delovalo da stvar ide u nekom pravcu radikalizacije, za koju smo i mi pledirali kada smo pričali u prethodnoj emisiji, da je to jedini put kojim se može ići. I onda se desilo nešto što ja mislim da nije namješteno samo zato što to možemo da znamo, nego zato što ima svoju određenu političku ulogu. Naime, došlo je do tuče u Skupštini. E sad, Šarović ili tako neka ekipa je nekoliko dana pred tu tuču objavila poruke koju je dobila, gde je napisano:
U ponedeljak će izbiti tuča u skupštini, bit će ovi, bit će oni, bla, bla. E sad, kako bih rekao, sa jedne strane to uopšte me ne čudi i zaista bi tuča i tako dalje. I sad, taj element mene ne čudi da se oni međusobno dogovore i da odrede stvari. Ali zašto to rade? I ja bih tu sad ponudio jednu, jedno objašnjenje koje mislim da može da pije vodu. A to je, sistem se jako plaši nasilja na ulicama. To je jedino nešto što može da ga zapravo zatrese. I onda, koristići ono što smo pričali o svojim grupama za pritisak koji predstavlja opozicija, a realno pratići situaciju i shvatajući kakva je, koliki je nivo besa i koliko su ljudi zapravo spremni na neku radikalizaciju, je rekao, ajmo mi da tu radikalizaciju i to moguće nasilje kanališemo i da kažemo, ljudi, evo, mi ćemo se tući za vas. Mi smo vaši predstavnici. Mi smo vaši predstavnici, pa ćemo se tući. Nema potrebe da vi sada po ulicama se preterano cimate, da preterano blokirate, da se tu sokubljavate sa policijom, sa ovima, sa onima, nego evo, mi ćemo, pa to sad onda ide, ne znam, Đuka Bizon sa Đilasom, nešto ovaj zviždi na zviždaljku, ovaj skakuće mlatara rukama, znači neka onako parodija o tuči, ali koje ima za cilj da nam kaže, ajde, ne mora baš da ide se na ulice. Evo, možete, ako vam treba tuče, evo, imamo i ovde u skupštini to. Znaš, meni se čini da... To je apsolutno smisleno. Znaš, meni se čini da to ima nekog, neke logike, jer šta ti ljudi zapravo rade? Kakva je njihova politika? Aha. Gde se oni pojavljuju? Pa evo, to je stvar, a kažem, kao šlag na torti je to što je to na neki način već najavljeno. I sad na stranu Šarović je, naravno, znamo, Vucibatina koja je bila kod Šešelja i tako dalje, to uopšte nije sad, nije on kao neka figura relevantan. Ali činjenica da je na Twitter svom profilu par dana pre tog događaja objavio to. Znači, on nije po svestom nešto objavljivo, nego je dva dana unapred najavio da će se to desiti i to se onda desi. I to se desilo, da. Tako da, mislim da je tu, mislim, tu je zapravo veliko pitanje šta će se dalje dešavati. Aha. U Novom Sadu su pravljeni još protesti, dešavaju se blokade, paralelno sa blokadama i protestima koji su vezani za slučaj u Novom Sadu, imamo par nekih, u Beogradu barem, manjih inicijativa koje rade po neku stvar, koje mogu na neki način da svoje ekipe koje su tu okupljene preliju u ova druge stvari. To je sa jedne strane protesti oko rušenja hotela Jugoslavija, a druge strane protesti protiv izmeštenja ovog mosta. Mosta, da. U slučaju, pogotovo oko mosta, tu su vrlo sumnjive ekipe koje su tu involvirane. To predvodi ovaj Miketić, onaj sa porno snimka sa kurvama i kokainom. Da. Što je onako, kako bih rekao, čovjeku da bude neprijatno, već po sebi. Ja lično nisam sad tu ni toliko siguran koliko su ti motivi, odnosno koliko su razlozi za tako neke, za te proteste, da li tu zaista ima dovoljno razloga, nema razloga, ali uvek treba podržavati, kako bih rekao, bilo što će sabotira sistem, pa i takve stvari. Ali je pitanje kako će se dalje razvijati ova cela situacija. Meni ni cilj tih protesta nije sporan, i to što nisam odlazio tamo ovo vreme više zbog vremena i zbog drugih obaveza nego zbog ekipe koja se tamo svoje, tako da meni i taj cilj ja mislim, Vučić je rekao da, ne znam da si to primetio, da je Vučić rekao šta oni to brane, to je nacistički most. Da. To su pravili, tako da isto nema ništa tu, potpuno je neopravdano rušenje mosta koji može da ima tu funkciju koju predlažu ljudi koji su protiv rušenja, znači da bude biciklistički, a da se očuva i spomenik istovremeno, znači može to sve potpuno pristojno da se organizuje, da most ostane,
ovaj tu, a ovaj koji predlažu, koji na onim nekim slikama izgleda isto kao i ovaj, samo nešto nabuđeno i sa nešto ovaj, super osvjetljeno i malo to, novije. To je taj nemoguće postaviti, to je sad već jasno, oni su napravili na ovoj strani Beograda na vodi već dovoljno suženo da ne može takav most da prođe po njihovim nacrtima. One su njih slika, jel? Da, to ne može da prođe, to je laž kojim pokušavaju da pacifikuju ljude, da kaže da će da tu da napravi nisam most. Nisam obratio pažnju na to, više mi je bilo ok, i da jeste i da nije. Ovaj, kao, apsolutno ne razumem zašto, kao što bi se sad to radilo, osim da se nekome još jedna tezga nabaci da pravi nešto što nam ne treba. Ovaj, i kao neki mini Đilasov most. Jel? Da, mini Đilasov most, to je stvar. Kažem, treba biti... To, samo hoću to, da kažem, ne, ono, cilj je potpuno ovaj, ispravan, kažem, nije ekipa koja to organizuje ovaj, razlog da ono i da se tamo ne ode. Da. No, kako bih rekao, ajde vratimo se na ovu temu. Znači, ovi protesti, recimo u Novom Sadu, ne jenjavaju u veličini, možda nisu toliko veliki kao oni prvi protesti, ali opet, kad uzmeš broj građana Novog Sada i tako dalje, to su prilično veliki protesti. I to je nešto što svakako ima određenog smisla. Pitanje je koliko će trebati vremena da se oni izduvaju ukoliko se budu ponavljali na način na koji se sad organizuju, a to je izađemo, kažemo nešto što mislimo da je loše, ukažemo da su ovi grozni, kako bih rekao, stvari koje su svima nama jasne, ali se onda posle toga ništa ne desi. Tako da tu treba vidjeti zapravo šta je neki modalitet rada. Ja bih ponovio da protesti, ukoliko ne utiču na cirkulaciju kapitala, nemaju taj efekat koji bi trebali da imaju. Znači, jedino neka blokada koja će sprečiti kamione da prenose robu, organizovanje, standardno organizovanje rada na radnom mjestu i tako dalje, samo oni mogu da imaju zapravo neki efekat. Sve ovo gde se mi sad dogovorimo, najavimo vlastima, kažemo, mi ćemo budemo ovde, oni preusmere saobraćaj na drugi pravac i tako dalje, su čisto simbolika i oni ne mogu da imaju bilo kakav efekat, a otvaraju prostor onima poput zeleno-levog fronta i tako dalje, koji kažu mi ćemo u parlamentu izneti najoštrije kritike, zahtevaćemo posebnu tačku i tako dalje, što je, kako bih rekao, recept da se ništa ne desi, da se jednostavno cela stvar kanališe opet u parlament. I u tom kontekstu bih ja pomenuo nešto što mi se čini kao zanimljivo, a to je pojavljivanje studentskih blokada. Po Beogradu i Novom Sadu veći broj fakulteta je zauzet od strane studenata. Kao neko ko je godinama bio aktivan u različitim studentskim protestima i tako dalje, srce mi uvek zaigra kad vidim studentske blokade. Ali voleo bih da se mapira jedan metod sabotaže tih protesta koji je zapravo preuzet od ranijih blokada i protesta i koja sadašnja vlast i opozicija koriste. Naime, od prve blokade koja je u našem regionu, i to namerno kažem regionu, ne samo Srbiji, organizovana sa socijalnom tematikom, to je bila blokada Filozofskog fakulteta 2006. godine, pa na ovamo te blokade su sprovodili zborovi, ili se to ponekad zove plenum, studenta koji se okupi na svom fakultetu, kaže mi sada preuzimamo ovaj fakultet sa ovim spiskom zahteva, što znači da mi odlučujemo ko ulazi, ko izlazi, pravimo zborove ujutru i uveče, odlučujemo kako će izgledati naša blokada, kako će se dešavati stvari. To se i desilo na Filozofskom fakultetu, na Filološkom fakultetu, na arhitekturi, govorim sad o Beogradu, PMF-u i tako dalje. Ali, kao što se to dešavalo na fakultetima tokom blokada 2006, 7, 8, 11, 14, već sve te blokade koje su trajale, pojavljuje se figura, odnosno institucija studentskog parlamenta. Studentski parlament je teren gde mladi budući političari vežbaju svoje snage. To je kao neka beton liga za političare. Tu možeš da pratiš kako se menjaju vlasti, tako se i struktura tih studentskih parlamenta menja. Uglavnom su to znači neka opoziciona ekipa plus oni koji su na vlasti, pa se onda rotiraju, ovi su nekad bili na vlasti, ovi u opoziciji. I oni su od svog nastanka služe upravi fakultete, iako oni navodno treba predstavljaju interese studenta, oni služe upravama fakulteta da kontrolišu studente.
To je uloga Slovenskog parlamenta. Ponovo kao anarhista skrenuo bi pažnju da je to generalna uloga parlamenta, ali u ovom konkretnom slučaju je to nesumnjivo tako, bez obzira na ovo stavu o parlamentarizmu koji imaju ljudi, jednostavno se vidi. Da. Studentski parlamenti, dakle, uvek su na strani uprave fakulteta. Ako ne mogu da blokiraju ili prekinu blokadu, onda pokušaju da je preuzmu i da oni njom upravljaju. Desilo se da nekoliko fakulteta, na prirodno-matematičkom, na filološkom i tako dalje, da se pojavila neka grupa ljudi na vratima koja je sebe proglasila za obezbeđenje sama i koja onda proverava i odlučuje ko može da uđe unutra, ko ne može da uđe unutra. E sad, sve te blokade o kojima smo do sada govorili su uglavnom bile takve da studenti naprave svoj zbor i pošalju svoje, naprave izbor za svoju redarsku službu i pošalju svoje redare koji odlučuju šta se dešava na osnovu onoga što je zbor odlučio. Zbor može da kaže, na primjer, samo studenti mogu da ulaze ili može šire, može uže, već kako se ljudi dogovore, ali postoji neka demokratska procedura koja definiše šta će se desiti. Na filološkom se pojavila ekipa samoproglašenih likova, onako vrlo sumnjivog izgleda, starijih od prosečnih studenata, polu onako murkanskog izgleda, polu murkansko, polu TZV navijačkog izgleda. Aha, da, ekipa koja na svoju ruku određuje stvari i pokušava da zastraši ljude. Na PMF-u je studentski parlament pokušao da preuzme blokadu tako što je prvo postavio svoje obezbeđenje, koje je sprečavalo studente, na primjer, da unesu megafone koji služe za koordinaciju i tako dalje, do toga da su pokušali da organizuju svoj zbor, odnosno plenum. Srećom, studenti su, kako bih rekao, inteligentniji od toga, prepoznali su kakva je situacija i napravili su svoje plenume, svoje zborove i odlučili da blokiraju fakultete baš u kontekstu ovoga što se desilo u Novom Sadu, zahtevajući razrješenje. E sad, ti zahtevi koji oni iznose nisu nužno uvek genijalni, kako bih rekao, tu ima dosta i opozicionih studenata, odnosno studenata koji su pod uticajem opozicionih medija, tu se onako nekako legalistički neke stvari posmatraju i tako dalje, ali ono što je bitno shvatiti je da ako se napravi demokratska struktura koja nešto blokira, ona može da menja svoje zahteve. Yes. Mi smo sad krenuli sa ovim zahtevima, mi ćemo na sledećem sastanku da kažemo ajmo preciziramo, ajmo proširimo ovo, ajmo da smanjimo ovo, ajmo stavimo fokus na ovo, ajmo stavimo fokus na ono. Ono što mislim da je jako bitno je da se stvori dinamika demokratske komunikacije. Yes. Da. Gde postoji prostor da ti kao student, a opet kažem, mislim da to treba bude model i za druge blokade, gde ti kao zabrinuti građanin, ajde ako ćemo tako da kažemo, kao radnik koji vidi šta se dešava, imaš neki prostor gde možeš da dođeš i da izneseš svoje ideje i da kažeš, e ljudi, ovo što se desilo je zastrašujuće, hajmo da uradimo to, to i to, da bi ove naterali da nekako se pokaže odgovornost, da oni koji su krivi za ovo budu adekvatno kažnjeni, da se pokrene neki proces. Jer kroz diskusiju ravnopravnu, kroz neki demokratski prostor, u onom izvornom smislu reči demokratija, ne demokratija kojom nam ispiraju uši liberali sa svojom ono neoliberalnom politikom, nego demokratijom gde kao ravnopravni ljudi iznose svoje stavove i ideje i međusobno u nekom solidarnom duhu grade svoje aktivnosti, su zapravo prostor gde je moguće doći do nekih rešenja za ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Da, ne u onom demokratskom smislu koje si malo pre... Još mi je u glavi, ono si sjajno opisao, ono ljudi mi ćemo se tući umjesto vas. Ne ta predstavnička demokratija, nego... Da. Tako da, čini mi se da, iako nisam od onih koji uvek govore kao, ono, znaš, mladi pokazuju kako studenti su uvek u pravu i tako dalje. Studenti jako često nisu u pravu. Nagledao sam se gomile idiotskih protesta studenta koji nisu imali nikakvog smisla. U krajnjem slučaju, 90-ih su studenti uglavnom pravili proteste za Kosovo i bavili se time što je Sloba izdao Srbiju i tako dalje. Znači, to su bile neke kritike, što se kaže, sa desna. A već smo pričali o onom, tako kažem, krahu jedne generacije koji su bili ono protesti 96-97 studentski i tako dalje. Znači, ne mislim da su studenti uvek u pravu, ali mislim da u ovom konkretnom slučaju gde imamo neku vrstu stvaranja otvorenog prostora za debatu i otvorenost ka blokadi kao nekom metodu borbe, zapravo se otvara prostor da se promišlja, da se takva neki modeli primene i negde drugde. Jeste, i tu nekad mnogo više treba
uložiti napor kad, mislim, prosto problem praktične prirode je da ako blokiramo autoput oko nekog šireg pitanja, to su ti ljudi koji se ne poznaju, koji se ne poznaju između sebe, znači ono, treba se iscimati da se ovaj to poveže, da postoji mesto, nekako mnogo je univerzitet i jednostavnije organizovati se, ljudi se znaju, u zajedničkom su problemu, već ovaj, ima puno pretpostavki zašto je to iz praktičnih razloga lakše nešto, ali ne, ono, ne treba odustati. Definitivno da razlog zbog čega u našim blokadama to nedostaje, sigurno nije isključivo iz praktičnih razloga, nego je takođe i zbog toga što kad je rukovođeno, rukovođeno od strane ne isključivo političkih partija, ono kao ajde da se ima, takođe ima različitih studentskih zahteva, ima različitih političkih partija. Mislim to generalno neki taj napoleonski virus koji postoji širom našeg društva nije vezan isključivo za za partijsko organizovanje, mada se tome najčešće pripisuje da su to te kao rigidne strukture, ali postoji generalno jedno obeshrabrivanje ljudi da se na bilo koji aktivan način uključe u proteste u kojima učestvuju, nego dođi tamo gde sam ti rekao. Pričali smo o tome vezano i za Novi Sad u prošloj, prošloj epizodi i da treba zaista ono, da se bunimo protiv toga i kad se to desi. Kažem, iako je teško, iz praktičnih onih razloga o kojima smo malo pregovorili, teško organizovati ljude koji su se stekli negde na ulici iz nekog javnog razloga, ne znaju se između sebe, pa sad to artikulisati u neku strukturu, nije lako, ali ono, treba da idemo najdalje u tome ono koliko je praktično izvodljivo, a razlozi, odnosno obeshrabrivanja koja dolazi, nisu zato što nije praktično, nego zato što ono, imamo puna nam je ono, aktivistička takozvana scena koje kakvih manijaka kontrole Napoleona ako nisi s njima, onda si ubačeni element. Da, i da se mi razumemo, to nije isključivo posljedica njihove, ajde kažemo, paranoje ili deluzije veličine, nego i svesti da se tako kontroliš u stvari. Jeste, da. Ali onda to ima i svoj, kako bih rekao, bumerang efekat, i to smo mogli da vidimo prilikom one blokade železničke stanice. Ako se sećaš, pričamo o tome. Jer u čemu je stvar? Blokada neće funkcionirati ako je predvodi samo neko koji ima medijsku prisutnost i koji od strane N1 je prikazan kao neko ko će ti da smernice. Mm-hmm. Upravo ta diskusija, neka zajednička priprema i sprovođenje u delo takvih aktivnosti garantuje da ćeš ti imati bazu koja će tu ostati. Ako se sećaš prilikom blokade železničke stanice, mislim da smo pričali u jednoj od epizoda, par ljudi je tipa onaj Đilasov student koji je bio u zatvoru i tako dalje, sad u poslednje vreme sa Maramom i tako dalje, oni su medijski pumpani. Oni su čak prilikom blokade imali ono direktan N1 prenos dok traje blokada. I šta se onda desilo? Od desetine hiljada ljudi na kraju ostalo 50 ljudi ujutru na blokadi železničke stanice i onda je došla samo policija i poterala tih 50 ljudi jer to nije problem uraditi. Da bi postojala baza, da bi ti imao stotine i hiljade ljudi koji će ostati tu, oni moraju da se osjećaju da su deo toga, ali zaista, da nisu tu zato što je Pera Mikić, Đilas ili njegov neki student rekao, ajmo mi sad ovo, a N1 to podržao. Ne, to je recept, to je ono što pojam koji mi je na početku bio vrlo problematičan, jer nisam ni znao šta znači, a i bilo mi je čudo da ga je neko iskoristio, to je taj pojam astroturfinga, gde ti lažno praviš grassroot pokret, gde ti glumataš da ti imaš neku bazu koja nešto radi, a ti zapravo samo govoriš, ja imam neku bazu. To je jako razvijena škola, mislim da smo pričali o tome još od poraških vremena. Otpor je dosta uspešno za tadašnju generaciju, mnogim mladim ljudima glumio decentralizovan pokret, a zapravo bio potpuno dirigovan. Isto tako, dakle, ali kako bih rekao, pošto smo mi imali tu sreću i nesreću da smo imali otpor, onda ljudi čak i u nekim mlađim generacijama ipak nisu toliko naivni. Znaš, ti možda ih izvučeš na protest, ali da li ću ja da budem sada da stojim ovdje da blokiram ovaj put zato što mi je rekao neki Pera sa N1?
Pa neću, ko mene tu pita, šta ću ja, da li ja u ovome odlučujem ili samo saznajem od nekog 13. gde ću da dođem, gde treba da dođem, gde treba da blokiram, šta treba da radim. Pa ne, to se tako ne radi, mora da postoji komunikacija, moramo da se dogovaramo, moramo da imamo neke zborove gde ćemo odlučivati o tim stvarima, a to ne može da se radi u kancelarijama političkih stranaka koje misle da su glavne i bogom dane da artikulišu gnev tih ljudi. I isto, ja naravno, jel, sa ove svoje socijaldemokratske strane, ko će da doda tu dimenziju, ako ne ja, i bezbedniji smo, kad znaš u čemu učestvuješ, kad se nešto dogovara i kad sta, onda to jednostavno ono lično smo bezbedniji u tim situacijama nego kad to ideš kumo bez glave da ti nešto neko kaže, ne možeš ni na koji način da učestvuješ, ne znaš tačno zapravo u čemu učestvuješ. U čemu učestvuješ, kad znaš, onda između ostalog i taj i ta dimenzija, koliko god da ljudi često intuitivno misle da je obrnuto i da su bezbedniji ako postoji neka centralizovana nalik vojsci, organizacija, pa onda tamo neko će znati šta radi. Ne, zapravo je suprotno. Meni je uvek drago kad ljudi dolaze na pozicijama decentralizacije i neću kažem anarhizma, ali dakle nekih od naših strategija. Pazi, mi već dosta dugo pričamo. Mislim da smo udavili ove naše nesrećne gledaoce. Pre nego što završimo, ja i sa nekim blagim izvinjenjem što ova tema emisije traje kraće nego pregled koji smo imali vesti, voleo bih da najavim našu sledeću emisiju, koja će biti poslednja u ovoj godini. Da. Jako često su nam se javljali ljudi koji su imali određena pitanja i ta pitanja su zaista vrlo širok dijapazon pitanja i tiču se svega i svačega, od nekih strategija radničke borbe do nekih konkretnih istorijskih, političkih i drugih tema. I onda smo se u tom kontekstu nas dvojica dogovorili da bi bilo dobro da poslednju emisiju koju ćemo organizovati ove godine i koja će biti emitovana uživo, da ne kažem live, 20. decembra u 18 časova, da je napravimo u emisiju koju će imati formu pitanja i odgovora. Tako je. U tom kontekstu mi pozivamo sve naše gledaoce da u komentarima ispod ove emisije pišu pitanja koji ih interesuju, šta god žele od nas dvojice da čuju o našim mišljenjima vezano za politiku, istoriju, političke debate, teme koje inače obrađujemo u emisiji, ali takođe i oni koji mogu da budu uz računar 20. decembra u 18 časova, imaćemo ovde računar koji će biti live nakačen na internet, tako da će emisija koja će biti emitovana, u četu ćete moći da postavljate pitanja, a ti i ja ćemo se potruditi koliko je u našoj moći da damo neke smislene odgovore i da na taj način zaokružimo ovu godinu, a onda ćemo posle nakon praznika da nastavimo sa osmatračicom. Idemo dalje, da. To je to, vidimo se. Vidimo se. Ćao.